Dobro večer, Ćirilica. Nismo mi ko neki da tajno prisluškujemo. Ovde je sve javno, ima i slika, i ton, i kolor, i dobro osvjetljeno. I može nešto i da se kaže. Ministre, od kada vas prisluškuju? Moja pokojna baba imala je brata koji je imao 90 i nešto godina. I on uvek čuo sad, svi se prisluškuju. I on mene zove, treba mu nešto najobičnije, mu završim tamo u selu, on je živeo sam. I sada ga posjetim, on kaže, sine, daj, dođi, molim te, slušaju mi ova govna, ne mogu ništa ti, kaže, dođi lično. I svaki put sam morao idati. I pašte, slušajući stano, da se neko prisluškuje, deda ukapirao da i njega neko možda sluša, pa ne može ništa da mi kaže. I uvek sam morao da odem kod njega lično da mi to kaže. Evo sad, u ministarstvu, na primjer. Kogod vas zovne da vas nešto pita, kaže, ja vam molim vas, kad možda mi primite, ne mogu ništa, znate telefonu, moram da dođem lično. Pa čoveče, reci broj predmeta, šta je sporno, reci da to ubrzamo, uradimo. Ne mogu ništa da vam kažem, jel možda me primite. I tako mi dnevno dobijemo 100-200 ljudi bez veze. Šta, niko više ne sme razgovarati? Ništa telefonom, samo molim vas da vas primim, moram lično da vam kažem. Sad, pazite, ovo je ušlo u narod već godinama, da se svi prisluškuju, prate, snimaju i tako dalje. I onda narod sad nema uopšte slobodu govora telefonom. Onaj ko nema drugo šta da radi, on prisluškuje neke druge, da vidi šta oni to rade da bi pratio situaciju. Prema tome, prisluškuju oni koji se plaše da neka istina ne proturi, da se nešto ne sazna, da bi to unapred sprečili i tako dalje. Prema tome, nek prisluškuju. Doći i tome kraj. A nije loše to prisluškivanje, može i nešto i pametno da se čuje. Pa nije, mi to smo se navikli u to. Kad uzmete slušalicu, jel vi odmah pazite šta govorite ili govorite ono što mislite? Ona je, ja obično govorim što mislim i zato sam imao mnogo problema, naravno. Nekad čitav razgovor, pročitam u nekim novinama sutradan, pa eto šta ćete. Znači vi pričate s nekim? Privatno ovako. Pa šta ćete? I sutradan to bude na naslovni strani. Pa bilo je puno puta. Neke lične stvari, zatim stranačke stvari, dogovori neki i tako dalje. Vidite, sutra kaže naš izveštač iz pouzdanih izvora saznaje. Iz prisluškuje službe izveštača. I naravno čitava priča u novinama. A šta oni prisluškuju to da bi štampali na naslovni strani? Zašto oni to prisluškuju? Pa dobro, znate kako, žele ljudi da se kompromituju. Ja sam imao tu mnogo problema. Posle 5. oktobra, vi sigurno znate i sećate se, da sam tad posle 5. oktobra imao izuzetno veliku popularnost i bilo je već viđeno da ću ići za predsjednika Srbije i to je bilo negde 70% podrške građana Srbije. I naravno, trebalo je skinuti rejting. I onda je svaki dan se ložilo, ono, afera za aferom, reka ovo, i tako dalje. Prema tome, pa evo, čuli ste 1000 puta jedan razgovor koji je objavljen sa Studijom B, bio je na svim naslovnim stranama, u svim novinama, u spotovima i tako dalje. Onaj moj razgovor sa Oljom Bećković, to je bio privatni razgovor telefonski. Ali, i odmah je štampan. Pa, videli ste i sami, to je kao da sam ovako u emisiji uživo rekao. Vreme vam je dalo za pravo. Kad ste vi pre nekoliko godina govorili o Nuba Investu, o nekakvim optičkim kablovima koji idu duž srpskih koridora, o Oliveru Duliću, niko nije shvatio o čemu se tu radi dok čovjek sada nije priveden na sud da odgovara za to. A on je vas tužio za klevetu sud. Pa jeste. Čomićka me toliko puta kaznila i opomenula. Da ne dirate Dulića. Kao vređam ministra, vređam vladu i tako dalje. Ja sam samo objasnio da to ne treba se potpiše. Da to ne može da se potpiše, jer to je jedan državni resurs koji mora da se proda. Naravno, i da država koristi te svoje resurse i da to naplaćuje. Sve što se koristi u sistemima koridora, država mora da ubira neke prihode. Evo, koridor gasa, kad prođe kroz Srbiju, izračunato je da 200 miliona evra treba da bude taj tranzit kroz Srbiju. I Srbija svake godine dobije 200 miliona evra. Mi smo davali besplatno mnogima, evo kablovska televizija, naprimjer, ušli su besplatno u kanalizaciju Telekoma i jednostavno bez ikakvih
nadoknada, nešto sitno su platili i jednostavno su... Posle 5. oktobra bilo je objašnjenje da to Soroš radi da bi širio informacije i demokratiju u Srbiji, a posle nekoliko godina taj sistem kabloske televizije prodat je u Londonu jednom investicionom fondu za 260 miliona dolara i Srbija od toga nije imala ništa. Pa jeste, to je naša tragedija što smo mnoge resurse prirodne, državne prodavali u bescenje. I zato smo i došli gde smo došli, bili bi znatno cenjeniji u svetu, imali bi mnogo više para i da smo to sve koristili. Vi ne možete da odete u Nemačku da dobijete ništa džabe. Čak ni vodu neće da daju džabe. I vodu naplaćaju. Pa naravno, ali sve je to prirodni resurs i voda. Zemlja danas koja ima izuzetno kvalitetne vode, ona je bogata zemlja. Koja ima dobre reke, koja ima proizvodnju struje, znači na bilo koji način termoelektrane. Evo videli ste kolika je bila bitka za Kosovo, gde nalazi se veliko nalazište, jedno od najvećih nalazišta uglja u Evropi, gde je izuzetno velika proizvodnja u termoelektranama, će biti struje. I to je jedan resurs koji se danas, a nalazi se borba za energiju u svetu uopšte. Vode se ratovi, lokalni, naravno, interni, oko toga svega, da bi neko dobio uticaj u određenom području. Prema tome, mi smo olako ispuštali mnoge prirodne resurse koje smo imali i to se godinama događalo u Srbiji. Mi smo poklanjali, na primjer, nekada, evo, Kopaonički kraj, tamo neko je nekad poklonio, nekome oženio se iz tog kraja, kao ti tri opštine na poklon. Proširi teritoriju i tako dalje, a to nas danas košta. Na tome, mnogi političari kroz istoriju su se bahatno ponašali, noviju istoriju, od 45. I nekad se ratovalo za jedan grad, za jedno naselje, a onda se poklanjalo, ono, razumete, kako hoćete, kome hoćete i tako dalje. I to nas je upropastilo jednostavno. Ono što nam je priroda dala, mi smo olako poklanjali i drugim. A evo, vas optužili da ste potpisali prodaju NIS-a Rusima za džabe. Međutim, ispostavi se da nije baš bilo za džabe. Pa kako džabe? Evo, 500 miliona ovih dana je investirao u rafineriju Pančevo. Biće još 1,5 milijarde. Zatim od tranzita gasa imat ćemo svake godine 200 miliona evra. Onda gasne elektrane koje će se praviti u Srbiji, koje će zaposliti ljude, ostvarivati velike prihode, posebno u letnjem periodu, to će biti izuzetno značajno. Znači, mi nismo Rusima prodali, mi smo napravili jedno strateško partnerstvo u oblasti energetike. Znači, o zajedničkim ulaganjima, distribuciji i svemu tome. I evo sad, vrlo interesantno, kad se urade ove rafinerije, trenutno imamo najbolji benzin u jugoistočnoj Evropi. Najbolji benzin trenutno imamo u jugoistočnoj Evropi. Ali građani se žale da je najskuplji benzin. Pa nije tačno. Benzin je najjeftiniji u Evropi. Ali mi nemamo iz čega da punimo budžet, pa ga naravno... Akcize su velike, da bi država preživela. Inače, kad bi akcize bile normalne, i da od prodaje benzina najveći deo akciza se koristi za puteve, što se u svetu radi. Naprimjer, vi imate u Nemačkoj, ja mislim, 53%, u Engleskoj 55% od akciza se izdvaja. A nama ide za penzije, plate, državnu administraciju i tako dalje, školstvo, zdravstvo, da od toga živimo. Glavni prihod Srbije je akciza od goriva, tako da jednostavno da smo u boljoj ekonomskoj situaciji, sigurno bi bilo drugačije, i ne bi bile tolike akcize, one bi se smanjile, ali šta ćete, negde mora da se uzme. Cvijan, je li prisluškuju? Sigurno prisluškuju. Ja to znam isto kao i ministar, znam iz ličnog iskustva. Ko god drži do sebe u Srbiji, mora da ga prisluškuju. Ako ga ne prisluškuju, on je niko i ništa. Da vam kažem, ja kao i ministar sam i pre izbora naravno doživljavao da recimo radeći moj advokatski posao, dobijem u transkriptima nekoga predmeta, dobijem i moj razgovor.
Što jes, jes, priznajem. Znači, čitam tako i vidim da je... A je li dobro vode pribeleške? Mogu da vam kažem, odlično vode, od reči do reči. Međutim, ono što meni mnogo više brine je što je očigledno su neke službe i posle izbora nastavile da se ponašaju, valjda po inerciji, nisu čuli da je došlo do promene vlasti, nisu čuli da je opredeljenje nove vlade, naravno da se ide ka evropskim... Kako, jer oni prisluškuju nove vlasti i daju materijale starim vlastima? Znate šta, kome daju i materijali, ja ne bi ulazio u to, ali samo znam da sam ja, i o tome sam obavestio nadležne organe, ja lično sam dobio opet transkripte mojih razgovora pre nekoliko meseci. Znači, to sam obavestio i gospodina Vučića, to sam obavestio i gospodina Nebojšu Stefanovića. Dakle, očigledno su neke strukture nastavile sa prisluškivanjem. Transkripti koje sam ja tada dobio su bili, što vi kažete, vrlo kvalitetno vođeni. Nema reči od reči do reči, zarez, sve fino stavljeno. Jedino što se ja plašim da je to, da se to sada vodi iz razloga što bi profesionalci nazvali kontraobaveštajnom delatnošću. Znači, kad imate nečije razgovore, još ako ih malo preuredite, preradite, dostavite nekom drugom, onda možete da izazovete sukobe između ljudi. Tako da... Da li tajne službe već decenijama manipulišu sa našom javnom političkom scenom tako što političarima koji su sami po prirodi sujetni daju materijale kompromitujuće jednima protiv drugih i oni praktično su zatrovali taj medijski i javni život u Srbiji? Ja pouzdano znam da neki od onih koji prisluškaju upravo to rade. Dakle, baš to što vi kažete, ajde da zatrujemo i onda damo tipa ministru Velimiru Ilić, e, vidiš taj neko izjavio što uopšte ne znači da je tačno, da je tako izjavljeno ili se Vučiću daju neki podaci ili nekom trećem. Hvala Bogu, vidimo da će se tome sada stati na put, jer građani, a i zbog ovih studenata da objasnimo, prisluškivanje može da se vrši samo po naredbi suda. Sud, da bi dao naredbu da se neko prisluškuje, mora postojati makar osnov sumnje da je neko izvršio neko krivično delo ili da se iz razgovora određenog čoveka, na primjer novinara Marića, može videti ko je izvršio neko delo, s kim se, ko sastaje, ko šta organizuje. Jedino na osnovu naredbe suda. E sada, običan građanin, dakle, nema ni jedan razlog, sem ako je umešano kakve kriminalne aktivnosti, da sumnje u to da je njegova privatnost narušena. Nije samo stvar u prisluškivanju. Potpuno isto važi i za, recimo, proveru pošte, za otvaranje poštanskih sadučića, za otvaranje e-mailova. A nije valjda još u Srbiji da otvaraju pismo? Pa da vam kažem, ako nadležni organi, a to je tužilaštvo, smatraju da otvaranjem pisama mogu nešto da ustanove u komunikaciji između kriminalaca, a verujte mi, baš zbog toga što kriminalci znaju da se jako lako ulazi u elektronske komunikacije, upravo počeli su da se vraćaju pismima. Ali nije to naše da ocenjamo. Dakle, u normalnoj državi, za kako se Srpska napredna stranka bori, nadležan organ tužilaštva... Ili bezbednije pisati pisma ili razgovarati telefonom? Najbezbednije je živeti u skladu sa zakonom, jer nam samo zakon čini slobodnim. Jeste, ali se ne isplati. E, sad, to se možda nekad nije isplatilo, ali zaista se borimo da se isplati i živeti, što se kaže, pošteno od svog rada. Kako je moguće da su neke službe ocenile da su predsjednik države i kontrolor svih obaveštajnih službe opasni po bezbednost Srbije i da ih treba prisluškivati? Pa to ćemo prepustiti upravo nadležnim organima i gospodinu Vučiću da istraže zajedno sa drugim nadležnim organima, na prvo mesto sa ministrom unutrašnjih poslova. Dakle, ne bih ja sad tu ulazio u neke detalje, neko oni ocene koji i zašto prisluškivao. Definitivno javna tajna je da smo mnogi od nas znali za ta prisluškivanja, naročito usmereno upravo u tom smislu, da se serviraju informacije protiv jednoga, pa drugome se daju neki transkripti i to je ta, kako bi se to obično nazvalo, kontraobaveštajna delatnost. O tome smo svi bili svesni da se dešava, treba nam je dokaz, jer mi smo sada pravna država, da bismo preduzeli određene aktivnosti moramo imati adekvatne dokaze. Dokaz je upravo ovo što je gospodin Vučić pokazao, a to je naredba da se njegov broj prisluškuje. To je, dakle, što bi se reklo, srpski Watergate, neko će za to morati da odgovara. Evo, danas je objavljeno da je bio prisluškivan i šef kabineta bivšeg predsjednika Borisa Tadića. Kaže, nije to strašno, to su uvek radilo. Vi ste radili u tom kabinetu Borisa Tadića, jesu vas i tamo prisluškivali? Pa, znate šta, ja sam ubeđen da su sve nas koji smo radili blizu vrha državnih struktura prisluškivali, jer to je bila neka praksa u ranije vremena. Ja se duboko... Da ste poslušni, da ste odani, šta pričamo, s kim pričamo... Da ogovarate predsjednika, da li... Pošto ste napustili kabinet, očigledno niste vodili računa šta govorite. Ja sam uvijek vodio računa šta govorim. Ko dobija to kad prisluškuju celu zemlju? Ja sam mislio dobija predsjednik države, dobija šef svih službi, a onda njih prisluškuju. Boris Tadić dobio šta prisluškuju po Srbiji ili su njega prisluškio. Ja to ništa ne razumem. Ne razumem ni ja.
Kako što radi? E pa ako vam kaže, onaj ko vam kaže morat će da vas ubije. Ali kad bi mogo da se živi od tog prisluškivanja, Srbija bi bila uspešna zemlja. I, Branko, jedno vreme si bio vrlo kratko predsjednik Agencije za privatizaciju. Jel si uradio neko delo koje se nalazi na ovom spisku 24 sumnjive privatizacije? Jesi li ti nešto od toga uradio? Ne. Nijedno, ali ako mogu, tri teme su se ovdje otvorile, ovo prisluškivanje, NUBA, Dulić i Naftna industrija Srbije. I mi smo, pošto nas prisluškuju, pričaj šta ćeš. Da, što se tiče tog prisluškivanja, baš pod palicom gospodina Rakića, bivšeg šefa kabineta Tadićevog, to je došlo do 10.000 ljudi koji su bili u sistemu prisluškivanja. Čovjek potpuno izgubio svaki kompas. Znači, Miki Rakić je prisluškivao 10.000 ljudi, pa a danas u Srbiji samo prisluškuju Tomu Nikolića i Vučića. Da bi inače i mlađi ljudi znali, ona nekadašnja SFRJ, ona je u najvećem nivou prisluškivala do 1500, na 22 miliona ljudi. Tako da ta paranoja kad krene, ona se baš zapravo svodi na to. Umjesto da službe rade svoj posao, oni sad podmeću je li rekao, nije rekao, mislio je, nije mislio, vidi šta ti govori za leđa i te gluposti. Ne bave se u stvari ozbiljnom poslom, njihovo ozbiljno je zadnji stepen zaštite države. Oko ovoga priče da je javna bezbednost, da je neko u javnoj bezbednosti dao nalog svesno da se prisluškuje ministar vojske i potpredsjednik vlade ili predsjednik republike, ja mislim to... Na slučajno, nisi imao i broj telefona. Ja mislim to potpuno isključeno. Pa ne, čitao čovjek zadužen za to je rekao da je to potpisao jer nije znao koji je Vučiću broj telefona. Ne, evo zbog čega. Zbog toga što predsjednik republike ili ministar vojske, on u svom sistemu zaštite ima naravno i zaštitu svojih komunikacija. I onog trenutka kada neko proba da se nakači na njegov telefon, u službi koja ga štiti, odmah elektronika signalizira da je narušena bezbednost komunikacije predsjednika Republike i odmah se kreće u pretragu. Prema tome, to da načelnik UKP-a, da načelnik uprave kriminalističke policije, koji je za vas, da znate, drugi čovjek policije, ne zna ovo što ja znam. Odakle on je mali policajac, general, zna broj telefona predsjednika države i on slučajno... I da on potpisuje nalog o prisluškivanju za koji zna da u istoj sekundi kreće odmah upozorenje da je narušena bezbednost predsjednika Republike ili ministra vojske, jer njega štite obe službe, to je isključeno. Dakle, meni to liči pred ove buduće kadrovske smene u policiji, da se zapravo pokušava jedna teška diskreditacija određenih kadrova, ne bi li neki drugi zadržali pozicije tu, a ne da je stvarno neko iz javne bezbednosti sve i da je hteo. On je morao da zna da je takav pokušaj besmislen, da je on nemogući. Dakle, nemoguće je da javna bezbednost prisluškuje tehničko-tehnološke i nemoguće. Prisluškuje ili kontroliše ministra vojske ili predsjednika Republike. Tako da je to biće zanimljivo da vidimo ko je kome šta tu podmetao na ovom našem tragu. Ali ovo što je na početku bilo pitanje za ministra Ilića, gde se on sada, pričajući o gospodinu Duliću u čitavnom slučaju, nažalost preselio iz Skupštine u studio. Umjesto da se to procesuira pred državnim organima, dakle, šta smo mi doživjeli? Doživjeli smo da na kraju dođe do ozbiljne promjene vlasti. Pa nije, bio je procesuiran ministar Ilić pre Dulića, zato što ga je on klevetao. Nažalost je sve isto. Dakle, mi smo uprkos gubitku vlasti gospodina Tadića, pa onda novoj vladi u kojoj SNS čini apsolutnu većinu, doživjeli da nama gospodin Dulić šalje poljupce sa stepenica specijalnog suda i kaže, daću vam izjavu kad se vratim. On unapred zna da će biti odmah vraćen i pušten, a gospodinu Iliću je prepušteno da i dalje sedi na nekim foteljama i kaže još onda sam ja ukazivao, pa su me kažnjavali. Pa ali dakle, evo, odmah čovjek kažnjen, čim je uvredio Ali to je ozbiljna zamjerka. Dakle, Miljko Radisavljević, specijalni tužilac za organizovani kriminal, on je morao u ovih 100 dana vlade biti smenjen. On je morao biti smenjen. Ali to nije po evropskim standardima. Ne, izvinite, to je apsolutno po evropskim standardima. Time bi se narušila nezavisno suda, je tako se? Ne. To je u nadležnosti vlade. Vlada predlaže skupštini, prema tome to nije kao kod sudija. Da se samo razumemo, to isto ovi mlađi ljudi da znaju. Sudije su nezavisne, a tužioci ne. Oni su samostalni. Dakle, oni imaju niži stepen zaštite i prema tome, pošto smo krenuli tim putem, onda nam nekog bolje pomoći nema. Što se tiče ovoga što ste pitali ovdje za mene... Ovdje u Srbiji najviše vole ljudi da govore ono što im nije struka i što ga niko ne pita. Znači, ovo je trebao da odgovara gospodin Cvijan.
A o privatizacijama treba... Evo o privatizacijama. Dakle, ja sam bio direktor agencije za privatizaciju tri meseca. Tri meseca, tačno. Od aprila do jula 2004. godine. Znači, nisi bio kooperativni, odnosno te na juli. Pa dve stvari. Znači, ja sam imao dve ambicije da zaustavimo korupciju i da tada javna preduzeća... Ko je tebe ovlastio da zaustavljaš korupciju u Srbiji kad se od nje živi? Ne, moram da kažem da tu najviše od toga žive stranci. Dakle, posle i ovi domaći dekuni. Ko je nas pokvario? Ovde, kada govorim, sad naravno ovo je malo vesela emisija, ali na ovu temu moramo da se ozbiljimo. Dakle, pogrešni koncept privatizacije jeste nametnut od MMF-a i Svetske banke. A ovde progutan od strane, pre svega, naših vodećih ekonomista na jedan vrlo naivan način, da ne upotrebim neku težu reč, a onda smo mi u okviru toga pokušavali nešto se koprcamo, ali vi ste tu potpuno pravu, pošto sam ja hteo da reorganizujemo javna preduzeća, da postanu profitabilna i kao državna i da zaustavimo korupciju, onda su meni rekli, Branko, ti ništa nisi razumeo. Znači, ovo je ideja suprotna. Mi smo došli na vlast da tako radimo. Ovo je da se arče javna preduzeća i da korupcija nastavi kao kad je bio Vlahović. Ti sad mnogo nešto menjaš tu, pa menjaš i onda su mi se zahvalili. Posle tri meseca su rekli, vidi momak, ovo je okej, malo produži dalje, ali meni je to u redu. Znači, oni ljudi rade svoj posao, ja radim svoj. Kako je to konkretno? Ko je tebe zvao? Koštunica? Mene je zvao gospodin Mašićanin. Mene je konkretno zvao kada sam postajao direktor, pošto ja nisam član DSS-a, kada je postavljao niti nijedne druge partije, kada je Mašićanin bio već ministar, nadležan za privatizaciju, onda me on negde u prvom mesecu svog mandata zvao i ponudio da budem direktor agencije. I onda sam ja imao jednu jedinstvenu priliku da postavljam uslove pod kojima to uopšte prihvata. Koliko si tražio par? Da je to bio uslov, ne bi me nikad smenili, jer njima fali to neko ko liči da je pošten, a u stvari si s njim završio celu stvar. Dakle, osnovni... Ne, ti si stvarno glumio poštenje ili si bio pošten? Ne, ja vam kažem, ko bi smenio nekoga ko liči da je poštena, nije. Na mestu direktora agencije za privatizaciju i to je praktično najjači dokaz u tom pravcu. Stvarno smo se ozbiljno dogovorili šta ćemo da radimo i ja sam ga pitao je li DSS nekom nešto duguje. On mi je rekao ne, ja sam rekao nemojte posle, ja kad postanem direktor, nema naknadno, znaš imam onog mog iz Niša i ne znam ja šta. Kaže ne, ne, ti slobodno radi po zakonu kako to treba da se radi, a smena je zapravo došla, udarna pesnica u vladi za smenu u to vreme je bio gospodin Mlađan Dinkić, oko jednog vrlo zanimljivog slučaja Severa Subotice, ako budemo imali vremena pričati nešto tamo. Ti si pao na Severu i Subotici? Pa stvar je bila u tome da smo... Siemens je kupio... Ne, na tom primjeru smo zapravo sagledali kako to revizor pakuje da jedno preduzeće za prodaju izgleda za 14 miliona evra gore nego što stvarno jeste. I onda ga objavljuje na tenderu, mi to kažemo negativni kapital, 2 miliona. Otprilike šalješ poruku svetu, ovo je neki krš u Srbiji, manje više za stečaj, ali ajde, eto, idemo na tender, nije stečaj, negativni kapital. A on u stvari nije bio negativan, nego pozitivno najmanje 12 miliona evra. I onda vam se javi samo jedan kupac i ponudi 315 hiljada evra, da ne bude 1 evro, kao eto, smilovo se. Inače, da znate, to je ogromna firma, bila 2000 zaposlenih, renomirana, vrlo velike i važne elektromotore pravila i tako dalje. I ponudio 315 hiljada evra. Ja mi ušli već u analitiku revizora i videli na koji način on pakuje celu tu priču. I u toj proceduri, to malo izgleda kao sad thriller, vi, taj revizor koji radi, on je zapravo koristi agenciju za privatizaciju, da bi mi bolje znali šta je to što mi prodajemo. I onda ga mi pozovemo i kažemo, šta misliš ovaj ponudio 315 hiljada evra? Ono smejurije. Kaže on, to je dobro. To je dobro, treba nastaviti pregovore, to je odlična stvar. Mi mu kažemo, a jesi obratio pažnju da je on prikazao da postoje dugovi prema bankama koji u stvari ne postoje? On kaže, dajte mi 24 sata da ponovo pogledam šta je. Ja kažem, izvolite. Vrati se kroz 24 sata i kažu, direktore, bili ste u pravu. U pregovorima mislimo da ćemo moći da dobijemo 900 i nešto hiljada. Znači, 300% veća cena u pregovorima. To je, da znate... A koliko ta firma je realno vredila? Evo, rećemo kako se to završilo. Ja, naravno, kažem... Potvrdili ste ono što sam ja mislio. Nemamo pojma šta prodajemo. Ako nešto može da ide 300% gore u ceni, znači nemamo predstavu šta prodajemo, poništim tender i odmah smenim revizora. Nosilac revizora sa Societe General, podizvođaš Deloitte, ja ih sve otkažem im ugovor i kažem doviđenja, s vama više ne radimo. Odmah zove čovjek iz Svetske banke, neki gospodin Icak. Gospodine Pavloviću, mene svi zovu, šta je ovo? Ja rekao, kako šta je? Pa nelegalno idemo na novi, sve po proceduri je to moguće. Idemo, kaže, to će, kaže, narušiti poverenje stranih investitora u Srbiju.
Pazi, to sad kao, kad ovo... A mlađa Dinkić izađe na medije i kaže, on je bio tada ministar financija, kaže, budžet je ugrožen, nećemo dobiti 315.000 evra. Inače, da znate, obim budžete 8 milijardi evra. A nije da neće dobiti, nego dva mjeseca kasnije. I sad ja na kraju s ovim iz Svetske banke sednem i kažem, Icak, ajmo ovako. Ako na ponovljenom tenderu dobijemo manju cenu od 3 miliona evra, ja dajem ostavku. Ovo je bilo 315. Ako cena bude od 3 do 5 miliona evra, vi vodite na ručak. Ako bude preko 5 miliona evra, vi dajete ostavku. Kaže on, pa dobro, Pavlović, se sad šalite. Reku, ne šalim se ja ništa. Ajmo stvarno da napravimo takav deal. I on kao, ne, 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 ovo mora da ide drugačije. I naravno, onda mene počiste, smene me. Kako se to radi kad te počiste? Vlada donese odluku. Kako? Gdje si to čuo na televiziji, u dnevniku ili si čitao u novinu? Budući da ja nisam sasvim naivan čovek, onda sam ja unapred znao šta se priprema, a i ta tuča je trajala malo ispod stola da mediji ne vide kraće. Tako da sam ja u danu kad me je vlada smenjivala imao konferenciju za štampu u vladi. Kojoj govorim da sam zapravo zaustavio korupciju i da će ovi sad tog dana da me smene i tako je zapravo i bilo. Tako si objavio da si smenjen pre nego što si zvanično smenjen. Tako je. Lovi će me smeniti tada, ali da znate, stvar je u tome da je zaustavljena korupcija i da su se onda slili svi mogući živi interesi u tom pravcu. Tako da je... Je tebe neko branio na vladi ili su te pustili niz vodu ovako sa zadovoljstvom jer im smetaš u poslu? U osnovi je bila Koštuničina odgovornost jer je on tačno znao o čemu se radi, ali je on tada bio, a i dobar deo naše stručne javnosti, zaluđen time da to u ekonomiji ne može drugačije. Zna se u svetu kako to rade, slupali su celu istočnu Evropu, pa tako će i nas. On se bavi ovim pitanjima ustav, demokratija i tako dalje. Tako da mu je mislilo, ma dobro, ovaj Branko je u pravu, ali šta to ima veze i onako će to da ide nekim svojim putem, a činilo mu se da ta pretnja da ćemo srušiti vladu, ako ne smeni mene, oni su bili produžena ruka ovo varijante tajkunske. Tajkunsko Svetska banka. Branila sirotinje u Srbiji, što je drugo ime za takozvane male akcionare. Ne, to je nešto što u medijima tako izgleda. Ja sam naravno i pre toga... Ti si drveni advokat sirotinje. Ceo život, osim ta tri meseca, ja sam inače advokat. Znači, to je moja profesionalna karijera. I onda smo zapravo nastavili da radimo na različitim projektima, a u javnosti je bilo to gde su manjinski akcionari koji su u stvari bili većinski. Dakle, prvi posao je bio zanimljiv, upravni odbor knjaza Miloša me angažovao. Ne mali akcionari, samo se to očitavalo kao mali akcionari. Baš u naftnoj industriji Srbije pre toga, pre nego što sam bio direktor agencije privatizaciju, bio sam predsednik pododbora koji je radio reorganizaciju NIS-a. I moram da kažem da je naftna industrija Srbije usvojila jedan plan u saglasnost svih koji bi do 2006. godine od naftne industrije Srbije postigao sve ovo što su Rusi postigli 2012. godine bez bilo čije pomoći sa strane. Dakle, mnogo pametnog sveta ima u našim ozbiljnim strukturama velikih sistema. Moje je bilo samo da ih organizujem, podstaknem i oni su dali jedan fenomenalan rezultat koji naravno pao u vodu. Tad me Čedo Jovanović bio smenio u Sablji, iskoristio kad to nema pa me izbacio iz naftne industrije Srbije i taj usvojeni program nikad nisu primenili. I onda je to tako propadalo, dok nije došlo ovo sa Rusima. Kako kao insajder u tri vlade ocenjujete šta se to dešava iza kulisa? Tek kad ljudi padnu s vlasti, onda shvatimo šta su nam radili. Pa slušajte, ja sam bio u dve vlade pre ove i sad sam treći put u vladi. I u vladi jednostavno je veoma bitno da budu ljudi koji imaju određen autoritet i kada nešto brane, da to argumentovano rade. Uvek kad sam bio u vladi, ništa što je argumentima pokazano kao dobro, nije propalo i nije palo. I uvek se trudimo da izađemo u javnost, da objasnimo vladi, da objasnimo ministrima. Pa šta mislite vi da je bilo lako sad završiti, evo, određene tu financijske ove, zatvoriti konstrukcije oko koridora 11,
oko projektne dokumentacije, oko eksproprijacije, oko PDV-a, oko carina, oko izgradnje dozvole za autoput. To je prvi put radimo jedan ozbiljan autoput sa kompletnom dokumentacijom. A šta, do sada se radilo ovako kao divlja gradnja? Godinama se radilo bez veliki deo objekata, i to izuzetno važnih za državu, nema ni upotrebnu dozvolu, ni građevinsku dozvolu itd. Pa naši mostovi, naši putevi nemaju upotrebnu građevinsku dozvolu. Mnogo je objekata rađeno bez prateće dokumentacije. Ali ako izađete, pratili ste možda, ja sam imao otpore na to, ali kad izađete argumentovano i tražite, uvek će se usvojiti ono što tražite. Verujte, ja, na primer, politički se ne slažem sa nekim ljudima. Bili smo možda godinama u sukobima, ovako, razno-razno. Ideološki se potpuno razmimoilazimo. Ali to ne znači da, na primer, u vladi ne može da sarađujemo izvanredno. Ako radimo po zakonu... A govorite o Dinkiću? Pa evo sa Dinkićem. Evo, na primer, ja privatno sam u mnogo lošim odnosima sa Đilasom. Ali, na primer, u poslu. Nijedan problem nismo imali. Evo, uvek smo ga rešili, evo, nedavno smo imali nekih zajedničkih problema oko Beograda i tako dalje i rešili smo za 5 minuta. Ja donesem argumente, stavimo na sto, ja vam objasnim lepo, to je tako, to može samo tako da bude, nikako drugačije. I on kaže, u redu, odlično. Super. I verujte, evo, kompletno, ja sa Dinkićem privatno imao sam probleme. Ali u vladi, na sastancima bilo kog tipa, evo, ja sam prije zaustavio prodaju PIM-a. Jer su ljudi došli kod mene i donali argumente da to što se radi ne valja. Ja sam izašao zvanično i objasnio da to nije u redu. I pitao sam da li će neko, evo, pod ovim uslovima da da u bescenje jedan PIM. Jedan srpski brend je, tako? I onda sam pitao, izvolite, evo, ko se slaže sa tim? Svi su ćutali. I direktor agencije i svi, i evo, PIM nije prodat. I funkcioniše dobro. I ako budemo znali da ga organizujemo, bit će to odlična firma. Zašto da ne bude, na primjer, državno preduzeće, ili da nađemo neki naš konzorcijum, ili da nađemo nekog strateškog partnera, ne možemo. Ali sve se mora odbraniti argumentima i onda ne može da vas neko zaustavi ako donesete da je to u skladu sa zakonom. Evo, ja sam imao neki dan jedan ugovor koji je stvarno specifičan ugovor koji je potpisala prethodna vlada, gde kaže, ugovor je napisano, pozivamo se na zaključak vlade, broj taj i taj, i na službeni glasnik taj i taj koji je to objavio. I kad smo tražili, nema ni službeni glasnik, nema ni zaključak vlade. Znači, ni zaključak. Ugovor je ništavan. Ali taj ugovor je zablokirao određena sredstva, koja stoje mesecima, jer ne mogu da se stave u funkciju, jer ne postoji zaključak vlade po kome je napravio. Ako ne postoji odluka vlade, ako ne postoji... Znači, neko je sklonio taj novac da bude neko u nekom... A te pare su nestale odavno. Ćošku, da bude negde za ne daj Bože, pa razumete i nekim... Crna, zlatna rezerva. Ali, kad odete u zakonodavstvo i ispričate ljudima o čemu se radi, oni, naravno, stanu zakon se primeni i to se stopira. Znači, moramo biti uporni. Tačno je da ima mnogo stvari koje nisu dobre. Ali ne može jedan ministar da bude obavešten o svemu. Milion stvari. On ima državne sekretare, pomoćnike, službenike, određene agencije, šta sve nema tamo u sklopu svega. I sad sve to iskontrolisati. Hiljade ljudi, javna preduzeća i staviti u funkciju da bi mogao, znači treba mu reći, otići, ubediti, odneti argumente i zaustaviti, naravno. I to je uvek moguće. Samo treba biti uporan. Veljo, pa vas nema šta da prisluškuju. Vi ste, kad bi se sabrali, šta ste sve rekli? Kad ste rekli Miškoviću prikoči? Ima jedno 10 godina. Pa gdje bi nam bio kraj da je tad Mišković stvarno prikočio? Je li bilo dobro za Srbiju? Bilo. Ali, ja sam mu rekao, prikoči. Ne može tako. Znači, šta je se dogodilo? Čovjek je hteo da uzme banke pod kontrolu i uzeo je. Državne depozite uzeo je. Osiguranje uzeo je. Agrar kompletno. Trgovinu, Maxi, Tempo, sve je uzeo. Monopol potpuno. Uzeo je,
privredu, u proizvodnju papira, šta se nije uzeo? I teo na kraju javio kompaniju da pravi. Karim, čoveče, prikoči malo, pa nemoj baš svugde. Gde god pođete, Mišković, je li tako? I jednostavno, država mora da ima neke mehanizme da iskontroliše neke ljude. Otkud toliki interes određenih biznismena za mnoge poslove? Hoće u građevinarstvo, hoće u ovo, hoće u putnu. E kad, prekipelo mi je kad je kupio PTP Beograd i to je sad propalo. Vi ste se probili oko od toga kad je on hteo da pravi puteve. Jeste, putnu privredu. PTP Beograd kad je kupio i Niše ovo kad je kupio prvi put. On pa preprodao Đuraškoviću, pa ga tom preprodajom potpuno uništio. I to se tako, jedna najbolja putarska firma u državi, PZP Beograd, je potpuno uništena. I hiljade ljudi je ostalo bez posla. To je bio najbolji izvođač u ovoj državi. Znači, čim ga je on uzeo, gotovo. A ko je to uništio? Đurašković ili Mišković? A Mišković je prvi kupio. On je to kupio, pa je onda ubacio Đuraškovića u igru, preprodao, pa mu dao kredit da to kupi, pa ga potopio i tako se to završilo. Prema tome, a kad ga vidite vi Miškovića posle te izjave pri koči Miškoviću, šta on kaže? Ovi drugi ministri u stavu mirno ga primaju. On je uvek bio ljut na mene i nismo imali nikakvu komunikaciju. Zašto? Jednostavno, želeo je par puta da pričamo na tu temu, ja nisam hteo da razgovaram. Stvarno mi je smetalo da neko bude toliki monopolista i da misli da može sve da se kupi, znate? Koliko košta jedan ministar? On verovatno zna cenu. Pa slušajte, mene to ne interesuje, ali ja nisam hteo da razgovaram na tu temu i zato naravno imao sam problema. Ja sam znao da Mišković drži određene medije, da ih sponzoriše, da može da radi medijski šta god hoće i to me je mnogo koštalo. I tako je krenula kampanja? Pa naravno, naravno, ako se ne posluši, onda svi krenu na vas, obruše se i onda ne valjate ništa. I ono što su radili najbolje, naravno, onda počinju komentari, ali teško je to sve izdržati. Pritisak na... Sad smo pričali i o prisluškivanju i svemu. Vi da znate kako se vrši pritisak. Ja sam, na primjer, bio u dve vlade, pa sam onda bio opozicija. Pa sam ponovo u vladi. Kad sam bio opozicija, to su najcrniji dani u životu. Svaki dan je bilo nagađanje kad će Velja Ilić biti uopšten. Uhapsili su vaše saradnike. Znate kako, ja sam se nedavno sreo sa jednim gospodinom koji je tamo jedan funkcioner u organizovanom kriminalu. I on je želeo da ruča. I ručali smo. I on kaže, sad jedan visoki funkcioner prošle vlade, naložio mi je da mi nađe nešto. Nađi mu nešto. On kaže, pa nema ništa. Ponovo. Kaže, 17 puta sam te obrađivao. I opet dođem i kažem, sve je u redu. On kaže, čoveče, pa nađi već jednom nešto. I on kaže, i želim da se upoznamo. I on kaže, ajde da, evo, želim da ručamo zajedno, popričamo, posle svega. I, pazite, pošalje mi, sada ne imenujem, ali najviši funkcioner, pošalje mi Državnu revizijsku komisiju da napravi sve živo, u sitna crevca, ono, znate. I oni naprave izveštaj da je mene bilo sramota. Ja sebi da sam pravio izveštaj ne bi takav napravio. Kao spomenik da dišu. Oni kažu sve regularno. Nijedan prekršaj nije napravljen. Gospodin Cvijan je to čitao. I to je bilo toliko smešno. I kad je on odneo izveštaj mi kažu, pa šta si radio, čoveč? Pa šta si našao? On kaže, pa evo izveštaj. Pa kakav izveštaj? Pa mi smo te poslije napraviš izveštaj da čovek naravno završi tamo gde treba. A ko je hteo, konkretno, ko je hteo da uhapsi Velju Ilića? Pa znate kako, tad se Srbija delila i podela je bila evidentna da će nešto da se dogodi politički. I vi znate da sam ja doživeo onaj težak udarac u glavu i povredu. I u Knez Mihajlovoj čovek pre 20 kamera me udario javno. I to ovim boksom čeličnim u ranu koju sam imao i da još konce nisam skinuo sa lobanje. Znate kako operacija, meni je pukla vena u glavi i ta operacija je bila izuzetno teška. Bilo je pitanje da ću preživeti. I zamislite,
počinioc nepoznat, papira nema, nema DNK, nema ništa. I naravno, taj se na sudu brani ćutanje. Ništa ne progovara. Od početka do kraja. Ide u zatvor, ladno. To je državni zadatak bio. I kad izašao iz zatvora, rekao je, žao mi što ga nisam ubio, ali to ću uraditi. Kaže taj čovjek. Javno. I šta se događa? E, šta se sad dogodilo? Vi znate da je onda bila politička scena jedna i onda se dele radikali, odvaja se Nikolić, Vučić. Ja sam bio prvi koji je prišao njima, podržao ih i stao. I sad je to nekome zasmetalo. Ja sam video tu da će se nešto u Srbiji dogoditi. Da će se u Srbiji nešto promeniti nabolje. I zato sam hteo da podržim tu opciju. Jednostavno, verovao sam Tomi. Znam ga ovako dobro, imam česti domaćin, Šumadinac. Čovek iz naroda, običan, korektan i tako dalje. I onda sam rekao jednog dana, Tomo, imaš moju punu podršku, evo javno stajem do tebe. I tad su nastale moje muke. Evo vidite, Tomo je pobedio Borisa sa 70.000 glasova. To je bila borba na život i smrt. Tomo je pobedio i to je dobro za Srbiju, ipak se nešto dogodilo. A neko je mislio da je Velja Ilić najslabija karika i da treba udarati na Velju. I neko me je locirao i naravno ja sam imao takve... A je to Boris Tadić? Pa znate šta, meni je smetalo kada sam doživeo poslanik Markićević i Samarčić, ja mislim da je bio sa njim poslanik DSS-a, bili su kod predsednika. On je bio ljut tada i rekao je Markićeviću doslovce, pozdravite ga i recite da ja umem da sredim ljude koji... Boris Tadić je preko... Poslanika Markićevića... Javno je rekao i to su mi preneli. Posle nekoliko dana se dogodilo to što se dogodilo. I naravno, naša posla, znate kako, vi ovde nekom smeta što vi stalno pobeđujete u jednoj sredini, što ja nisam kriv što sam u Mionici dobijao sam uvek 40-50%. Evo ovi dana kad je sukob Borisa Tadića i Đilasa... U Čačku 20 godina. Iz jedne emisije od pre 4-5 godina ove Ćirilice su izvadili na naslovnu stranu i opisali su šta se to dešavao kod Vladimira Putina kad je potpisan gasni sporazum među Srbije i Rusije. I sad su to izvadili i stavili na naslovnu stranu. Pa da, to je tačno. Sve je to tačno. I ja sam to rekao i to je istina. Što nije tad neko demantovao, nego su to... Sklonili, jel tako, odmah. A evo i Boris Tadić je odgovarajući vam rekao, kao jeste on rekao da ne treba u Srbiji da bude gasno skladište, nego treba u Bosni, u rudnicima, soli, pored Tuzle. On je rekao, ali to je on nešto mislio drugo. Ali Velja laže, jel tako? Tako je rekao. A Velja se dobro ne sjeća. Da, da, je pamćenje bilo loše. Ne, ja sam se iznenadio kad predsjednik Srbije na pitanje šta treba Srbiji da Rusija pomogne. Putin pita predsjednika Srbije. Tako je. U ovom momentu, šta je najbolje da Rusi urade za Srbiju? Kakvu pomoć? Šta bi pokrenulo Srbiju? Zapošljavanje, privredu, jo? I on izlazi sa tezom da se prave rudnici, da se napuštenim rudnicima soli i pravi najveće skladište gasa u Evropi. To nema veze sa Srbijom. I stvarno svi smo bili iznenađeni. Prema tome, dolazi jedno novo vreme. Dolaze neki novi ljudi. Evo, novi čovjek je Vladimir Ilić. Sija, on je bio u kabinetu Borisa Tadića, onda je jedan od prvih koji je prešao u Srpsku naprednu stranku. Šta je novo u Srbiji? Pa mnogo toga je novog u Srbiji. Znači, prvo građani su na izborima jasno rekli i Srpska napredna stranka danas i posle izbora ubedljivo najjača stranka u Srbiji. A je moguće da su u oči izbora po Srbiji
hapsili sve viđenije ljude koji su prešli za napredu. Znate kako, pred izbore je zaista... Koliko ljudi je u Srbiji uhapšeno? Pred izbore, posebno u vreme predizborne kampanje, videli smo zaista jednu najmračniju, moguću onu negativnu kampanju protiv Srpske napredne stranke, protiv Tomislava Nikolića, protiv Aleksandra Vučića, protiv svih nas koji smo bili u ono vreme naročito aktivni. Potpuno je tačno, vi se sećate, pa bilo i u medijima u krajnjoj liniji, da je tadašnje pravosuđe koje je bilo potpuno pod kontrolom Demokratske stranke krenulo i da hapsi ljude u potrebe predizborne kampanje. Prisjetiste se samo gospodina Dušana Stupara koji je uhapšen u vreme kampanje da bi eto, gospodin Tadić imao kasnije u nekom duelu mogućnost da kaže evo kao kriminalci su u SNS-u. Prisjetite se i sudbine... A pustili su ga u vreme izborne tišine. Odmah u vreme izborne tišine pušten. Evo, svi se ovde sećaju gospodina Gorana Kneževića, bivšeg gradonačelnika Zrenjanina koji je zbog nekih unutar stranačkih sukoba u Demokratskoj stranci, a opet zloupotrebom pravosuđa, što je u vreme Snežane Malović i njene ekipe bilo najnormalnije, uhapšen. Evo, ovih dana, podsjećam, gospodin Goran Knežević je oslobođen svih optužbi, pušten na slobodu. Njemu, naravno, niko ne može da vrati onih 13 meseci što je potpuno bez razloga proveo u pritvoru. Njemu niko ne može da vrati to što 13 meseci njegovo četvoro dece nije znalo ni kako im je otac. Doživljavali su njegova porodica, Bog zna kakve maltretiranja i na poslu i na putu od kuće do škole i sve ostalo. To je bilo prilično masovna pojava. Ti nisi smeo da kažeš zašto si napustio kabinet. Ne, ja sam to rekao direktno u medije. Ne, ne, yes, ne, ne. To yes. je bilo nešto zakulisano da mora da se čuva i državne tajne, da nisi nikad do sada objasnio. Valjda sad smeš da objasniš. Ne, ja sam sve vreme jasno objašnjavao zašto sam napustio kabinet predsjednika Republike i uvijek sam ponavljao. Ja sam bio kao nestranačka ličnost u kabinetu Borisa Tadića. Ukazao sam da je reforma pravosuđa bila u potpuni promašaj, ali sam to uradio još 2009. godine u januaru mesecu. Nisam se složio sa time, nisam hteo da potpišem određena dokumenta koja bi, da kažem, gde bih ja stavio svoj amin na tu reformu i zašto sam najnormalnije smatrajući da što da ne. Imao sam karijeru i advokatsku i pre gospodina Tadića, mogu da imam i posle. To što su mi neki ljudi, ne određene osobe pretili porodicom, to je sad neka druga priča, ali to je, nešto što... Ko je pretio? Kako se to preti? Pa telefonom uglavnom se radio, možda i snimljeno, dostavit ću neke transkripte, ali to je bilo. Ali, ajde prosto da ostavimo te stvari. To je bilo 2009. godine, znači ja sam prvi izašao, rekao da to ne valja. Evo vidimo i sami da se to potpuno potvrdi, odnosno 2010. da budem precizniji. Kako se naruče, aj uapsi ovoga, aj pusti ovoga, osudi ovoga, je to tako radi? Znate kako, ja sam ubeđen i mislim da i građani to shvataju da očigledno tako funkcionisalo. Evo vam opet primjer Gorana Kneževića. Očigledno je neko naručio njegovu kapšenje. Ko je telefonom, kažu uapsi? Pa to neka Goran Knežević ispita i neka nadležne službe ispituje Goran Knežević sam. Ono što je mnogo važnije, to je bilo nekada. Pogledajte danas kako izgleda naše pravosuđe. Pogledajte za početak našeg ministra, danas gospodina Selakovića, koji otvoreno kaže nikad neću da komentarišem suđenja, što je valjda normalna stvar svuda u Evropi. Uporedite to s ponašanjem bivše ministarke gospođe Malović koja je otvoreno komentarisala ko je kriv, ko je nevin, ko laže na sudu. Koliko u Srbiji ima poniženih i uvređenih? Koji su upropašeni, kojima je oteto sve. Osjećaj nepravde kod ljudi, naročito kod mlađih ljudi, je ogroman. I mi neki put čak imamo ta malo nekontrolisana ispoljavanja tog osjećaja nepravde, hoće ljudi da puknu. Pa moramo nešto da uradimo. Ali moram da kažem gospodinu Cvijanu, evo sad je rekao gospodin Knežević, pa to je Miljko Radisavljević utužio. Specijalni tužilac. Govorite o gospodinu Stuparu, pa to je Miljko Radisavljević. Pa dobro, on je ranije imao nalog da ih uhapsi, sad je imao nalog da ih pusti. Jer se to tako radi. Ja hoću da živim u zemlji u kojoj tužilac koji postupa na taj način odgovara minimalno tako što će biti smenjen. Ja to hoću da vidim kao normalnost. Ovo što je gospodin ministar rekao, da kažu, šalje policajca pa kaže nađi mu nešto. Pa svima tako šalje. To nije ništa samo vezano za ministra, evo, i vi to radite. U ogromnom broju slučajeva nađi nešto. Malovićka je samo završetak jedne priče koja je počela odmah 2001. Dakle, ta ambicija Demokratske stranke da utiče na sudstvo kao svoju partijsku ispostavu, to je počelo aprila 2001. I onda sa raznim oscilacijama završilo se u liku gospodina Homena, Malovićke, Petrovića, Natame Sarović, Rakić i Natame Sarović mi i dalje Natame Sarović kao što je bilo i prethodno. Dakle, u redu, ja samo konstatujem. Dakle, to nije ništa čudno. To je ta logika. A logika je, mi smo organizovana grupa
i organizovana, kao organizovana grupa kontrolišemo sve, pa i državne organe. Zašto su im tužilaštva i sudstva važna? Za ovu situaciju. Kada ne budu bili na vlasti, da ne možeš da ih procesuiraš. Jer šta god da kreneš, opet ide do njegovog čoveka. Može nekog tamo, ja mogu. Znači imaju spavače koji će da ih brane, da ne padnu u zatvor. U ogromnom broju. Pazite, tu vi imate po mom uvidu, a nije mi baš sasvim netačan uvid, vi na nivou samo beogradskog pravosuđa biste morali da uhapsite jedno 56 sudija i tužilaca koji su njihova zaštićena grupacija infiltrirana da ih čuva za ova buduća vremena. Hajmo konačno da postanemo normalna država u kojoj postoji neka procedura, u kojoj postoji pravo svakog i da se brani, kao i gospodin Dulić. Njemu je skinut imunitet i hvala Bogu, on je otišao u specijalni sud u pratnji svojih advokata i to je dobro. To je dobar pokazatelj i svim tim mlađim građanima. Nismo mi Severna Koreja pa da streljamo na, na stadionima. Cijan, da... grešiš. Jel? Narod je toliko besan, toliko ojađen, da bi da strelja, da bi da haci, da bi da davi. Gde se mi razlikujemo? Odlično ste pobrekali, gde se mi razlikujemo? Razlikujemo se u sljedećem. Demokratska stranka nije stvarni politički protivnik. To je organizovana kriminalna grupa koja je postavila svoje sisteme zaštite. Prema tome da se mi politički razlikujemo, to je u redu. Onda idemo procedure. Mi imamo jednu organizovanu kriminalnu grupu u vrhu Demokratske stranke koja je zarobila celo društvo. Za koga ona radi? Za sebe. To je nekad bilo, ovde zabluda, do 2008. je postojala korupcija u smislu ja sam Boga, dam nekome koje je na vlasti nešto da mi donese odluku. Ne, oni su sad sebe stavili na drugu stranu. Oni sami sebi daju poslove. To oni su ono... veći tajkuni od tajkuna. Tako je, u kešu. Vi imate nekoliko njih koji su veći od Miškovića. U kešu. Veći. Prema tome, nemate vi, sad kad preuzimate vlast, nemate vi posla sa civilizovanom opozicijom koja eto tako malo različito misli ili ne misli. Vi imate ozbiljnih protivnika koga morate ozbiljno u prvom naletu da izbacite iz ključnih funkcija, a onda... Naravno da pustite te organe da rade. Ta priča kao ja sam mnogo dobar čovjek pa me patnje moga roda bole i to. To je u redu, to postoji i to. Ali ja, brate, ti radiš za male pare za razliku od onih koji su te firme uništili za velike pare. Dakle, samo jedna stvar je veoma bitna. Ja se slažem sa gospodinom i Pavlovićem i Cijanom. Razlika između ove vlade danas i one prethodne, žute kako smo mi zvali, je sljedeća. Oni su hapsili ljude, držali u pritvoru da bi im našli nešto. E sad, ovde se nađe nešto, pa se onda ljudi hapsi. Podigne prijava, naravno. Ako nema potrebe za hapšenje, ako su ljudi priznali, papiri sve kažu, znači ideš u proces suđenja. Znači nema... Zašto je, evo, Cvijan znao odlično, Šarančić je 13 meseci držan u pritvoru i nije mu nađeno ništa. To je Milko Radisavljević. Ja. I šta se dogodilo? Svaki dan je imao pritisak da optuži određene ljude s kojima je sarađivao. Znači, on je meni iz zatvora pisao cedulju. Šta su oni danas tražili? Me pozivaju i rekli su... Da bude zaštićeni sve do... Evo, on zna, on je bio advokat. On pošalje meni cedulju. Danas su me zvali na kafu, držali me i rekli su optuži Ilića u 12 sati ideš kući. Tako je. Ne optužiš Ilića, vraćaš se nazad. Znači, 13 meseci je odolevao da ne optuži Veljovića. A on kaže, čovjek, nemam zašta, mi nismo imali nikakav kontakt. Razumete? Ja sam bio ministar... Pa kakav je to razlog što nema ništa? Nikakav. Pa pazite jednu stvar. On je nije tu zato što ima. Shvatite, neko drži čoveka. Pa znam. I poslije u kampanji koju smo vodili, Nikolić i ja, taj spot je išao 6.000... I 500 puta kao kriminalci, ovi, oni u redovima, pa onda Šarančić, Jocić, pa Jera, Žika. A šta se danas dokazalo? Ništa, svi su na slobodi. Svi su na slobodi. Knežević i pravosnažno oslobođen, ovi ostali pušteni da se brane sa slobode. Nema dokaza. To što je bilo u medijima, klasična nameštaljka i da je samo to primjer Milanka Šarančića ili Gorana Kneževića i svih ostalih ni pojada. Ali mi smo imali u situaciju stotine, da nam je pod stotine takvih u predizborne kampanje. Cela afera Kolubara, svi na slobodi, nije optužnica podignuta. Je li to tačno? Ne znam, vraćena. Nisam. Podignuta pa vraćena. Pa shvatite, znači, oni su se igrali državu. Baš tako. Igrali državu. Znali su oni što rade. Ne. Tu se ne slažem. Znali su oni tačno što rade. Uterati strah u kosti da bi mogli pljačkati. Nije to nikakva igranje države. Oni su razvalili državu radi svojih interesa. Tu se ja slažem sa vama. Nije to igranje nikakve. I zato je meni sad drago da neko ima snage u Srbiji
da pokrene neke afere koje su Agrobanka, da vidimo stvarno šta se tu dogodilo. Pa ne interesuje. Kao građanina. Šta se dogodilo? Gde su te pare? Kako je taj Lale Sekulić da telefonski poziv uzimao pare? Čovjek to telefonski poziv bez garancija, bez ikčega, jednostavno okrene telefonom, spakuj mi 10 miliona. Ako možemo to pojasniti? Evo ovo što je ministar načeo. Bankarski sektor, i to da razjasnimo, kojim upravlja država, napravio je gubitak. To su ti nenaplativi krediti. Najmanje 600 miliona evra, možda i više. Prethodna vlada, ja ne kritikujem radi kritike, ali uzmite samo argument. 500 je imala telefonskih sednica. Znate šta znači telefonska sednica? Sada se neko okrene, vi negde nalazite se i kaže... Svako sedi u svojoj kafani i zovu. Utiša Pevalj koji kaže... Da. Jer se slažete sa ovim da se prebaci tamo, da ovo premijer je predložio, predsjednik se složio, vi kažeš, po dobro, u redu je, i to je završeno se. I tako se donosile odluke. I meni je sad drago što mi sad imamo jednu ozbiljnu vladu. Prvo, nema zabranjena ni jedna telefonska sednica. Drugo, pre svake sednice vlade ima koordinacija vlade, gde su ključni ljudi stranaka koji ulaze u vladu, odlučni da donesu određene političke odluke i da stanu i da potpišu i to ide onda na vladu i svi smo odgovorni za to što se dogodilo. Pismeno. E sad, kad dođe na vladu, onda svi stajemo iza te odluke jer je stvarno izdogovarano, razrađeno. A zamislite vi sad donesete za neku investiciju tamo ogromnu, za zaduženje, za neki kredit, ali možemo podignemo 500 miliona evra, ima tamo digni nešto. Digni milijardu, on kaže ovaj. Može, bre, cepaj samo, nema veze. I zato smo ovde došli. Što su 50% investicija bile političke investicije. Ili su preduzeća političara dobijala poslove, ili su banke pratile određenu politiku, stranku i tako dalje. Sve su stranačke bile. Ali ova opšta pljačka je odgovarala i strancima. I oni su bili deo ove pljačke Srbije. Pa slušajte, zavisi kako se ko uklopio i ko je s kim radio. Naravno, nemojte misliti da sad u svakoj državi ima korupcija. Ali se bori država svojim mehanizmom, se svede na minimum. Da što bude čistija situacija? Nema nigde čiste države. Dobro, ali Srbija je bila Eldorado za mutne poslove i celog sveta. Pa zašto? Pa dođe jedan Slovenac sa nekim lobijem iz Evrope, otvori preduzeće sa 3000 evra i jednim zaposlenim i dobije posao milione evra. To je nuba investicija, tako. I sad vi pitate, pa ko je taj? Pa ja kad sam video jedan zaposlen, na sajtu piše, kapital firme 3000. I dobija posao koji vredi, na primer, 200 miliona evra. I šta to vama govori? Je li to ozbiljna država? Jesu to ozbiljni ministri i da li je to ozbiljna investicija? Naravno da nije. I zato imamo danas probleme. Prema tome, a daš seljak ode da kupi kravu od drugog seljaka u drugom selu, pa tri dana se raspituje ko je taj, šta, kako, kakva je na muži, koliko daje mleka, da ga ne prevari. A mi damo, bre, bogatstvo države, 100 miliona evra, ne znamo kome smo dali. Sad pitate nekoga, pa kome ste potpisali, kome vam pojma. Pa ko ti je taj čovek? I taj čovek koji je došao, dobija zvanje počasnog građanina Srbije i dobija srpsko državljanstvo. Je li tako? Pa to nema nigde. Pa to nema nigde. Mi ne pitamo da li je na poternici Interpola, gde. On sad je bio čovjek i na poternici. Da se revanšira Duliću, pošto on ima hrvatsko državljanstvo. Pa nemojte, mislim, to je... Da, nema smisla. To je bilo smešno. Zato kažem, ne treba se sad baviti tim. Tim se bave određene institucije državne. Dobro, ali dosta su stranci uslovljavali šta može da se radi u Srbiji. Evo recimo, vi ste imali posao da pre propasti prodate Rusima JAT. Oni kažu u Evropi, ne dolazi obzir da se prodaje JAT Rusima. Evo, bili ste sami u toj situaciji. Da. Pa jeste, JAT je mogao da se proda. Kako to izgleda? Kako oni se umešali? Pa slušajte, ne kaže neko zvanično, ali neki tamo činovnik, neki bitan čovek, on kaže, mi ćemo vas podržati da je to
skloni, a ovi naši, naravno, poslušaju kampanji, će ga podržati i tako dalje. I tako se naša država dovodila u tešku situaciju. JAT je uništen zato što nismo imali odlučno rukovodstvo koje zna šta hoće. Meni je sad prvi put drago. To joj ako imam neki problem, evo, konkretno, ja sam imao problem na jednoj velikoj investiciji, mi nisam mogao da ga rešim. Odem kod šefa države, sednem, popijemo kafu, kažem, ovo treba se završi, ovo je interes Srbije. On kaže, slažem se, evo, završit ćemo. I odeš kod premijera, kažeš, ovo mora da se uradi. On kaže, u redu, evo, uradit ćemo, stavit ćemo odmah na vladu. Razumete? Prvi put mi se događa nešto da ima nekih ljudi. Pa se jednu stvar, da li vi verujete? Ja sam zato sad čovek koji veruje u ovu vladu. Nisam ja tamo reda radi. Ja sam došao tamo da nešto uradim. A na primer, ja sam se nedavno, oko nekih problema koji su nastali, javio se Vučiću, treba nešto se dogovorimo. I na primer, on kaže, zauzet sam danas, možemo sutra prepodne. Ja kažem, Vučiću, trebaš mi minut. I mi smo se za minut dogovorili. A sad odmah minut. Je to preko telefona da vas prisluškuje ili lično? Pa slušajte, i preko telefona i lično. I minut. Znači, ako je nešto ispravno, ako je u redu, ljudi se dogovore brzo. Ako se nešto muva, mulja, onda treba vreme, to se provlači. Evo, ja sam nedavno posetio jedan carinski prelaz. I pitam ljude koji tamo rade. Ljudi, što držite kamione 15 sati? Gdje god odemo napolje, svi nas pitaju, vi ste čep Evrope. Svugde kamioni brzo prođu, oni su plombirani, pečaćeni i do odredišta gde idu, ne možeš da ga otvoriš, ne možeš ništa. Možda prođeš da vidiš da li je radioaktivan, nije, da pogledaš papire i da ga pustiš. Dakle. Što ga drža? I onda pitaju, evo ja njih pitam, objasnite vi meni što ovaj kamion stoji 15 sati ako vi ne smete da ga otvorite, rasplombirate, kontrolišete, šta mu radi? 15 sati? Oni kažu ništa. Šta? Pa onaj čeka da mu onaj vozač da 50-100 evra i da ga pusti. Kad onaj dođe... A ovaj ne može da se seti nikako... Dok se onaj ne seti da treba da da, on ga pusti. Da li 50, da li 100? Pa koji je drugi razlog? Što ga drži? Hajde sad, ako ga ne drži na nekoj drugoj granici, što ga mi držimo? Što ga držimo na hrvatskoj granici, pa ga držimo kod Dimitrovgrada? Ponovo isti kamion. I onda nas zovu ljudi, ubrzajte bre taj saobraćaj, vi ste evropski koridor. Nema razloga. Ili prosta stvar, ako neko traži građevinsku dozvolu da dobije, ako je on u prostornom planu tog grada, da je tu predviđena gradnja hale, na primjer, zašto ga držite 5 godina? Pa zašto ga držite 3 godine? Pa nije platio. Pa naravno, to je korupcija. Je znači, može, držite ga u fioci dok ministar, se on ne seti. Je može u Srbiji da se dobije bilo kakva dozvola može. Za evo bilo sad, šta ako se plati? Evo sad može. Ko dođe kod mene, evo dobijali su ljudi ovih dana u toku nekoliko dana. Zašto? Ja samo pozovem službenika i pitam zašto ga držiš u fioci. Objasni mi zašto. Ne sme neki od tih da kaže nije platio i ne da mu dobro. Sad se menja zakon. To je dobar zakon. Ovo što sam ja tražio da se promeni. Ćutanje administracije. Ako je sve u redu i ne daš mu za 30 dana, 31. dan radi kao da ima dozvolu. Nema nikakvih problema. Ne moraš nikad da mu daš papir. Znači, nesposoban si da mu napišeš papir. A sve je u redu. Znači, on je lociran na lokaciji gde to dozvoljeno se pravi, po propisima gde su date sve saglasnosti, usvojen na skupštini pravni akt tog grada koji daje. E sad, zašto činovnik drži u fioci? Ne treba niko da dozvoli da da 1 dinar. Ja sam uvek govorio, dođite kod mene ako vam neko traži. Taj više neće biti tamo. I kraj priče. Znači, dobro, svi se žale strani investitori da u Srbiji se dozvole dobijaju sporo, da je korupcija na svim nivoima, da svako hoće da se očeše, da svako hoće da odlučuje da li će da da neku dozvolu, da li neće. Pa evo sad, meni je drago, ja sam dobio sad podršku od svih svetskih institucija. Građevinska dozvola nigde u svetu se ne plaća unapred. Ko može da plati sve dažbine unapred? Samo tajkun, neki narkodiler i onaj ko je olako zaradio novac, je li tako?
Kako vi bez građevinske dozvole uđete u banku bez studije opravdanosti da dobijete kredit? Da bi izmirili obaveze? Nikako. Znači, onaj ko ima milione keša, on odvoji, uplati, završi i to je tako do sad bilo. Sad novi zakon, šta predviđa? Znači, građevinsku dozvolu dobijate bez jednog dinara. A do upotrebne dozvole izmirujete obaveze sukcesivno kako idu radovi. I to je sasvim normalno, je li tako? Zašto vi sad plaćate telefon unapred? Zašto uređenje zelene površine platite unapred, a još niste ni iskopali temelj? I ko je taj ko vam to odredio i tako dalje? Znači, to su ogromne novine. Znači, ne može više da se radi, ne da svet, neće niko doći kod nas da investira. Svi će nam pobeći. Zašto? Ako ne uklopimo. Svi te smo treći od pozadi po brzini dobijanja građevinske dozvole u svetu. Po listi koju je napravila Svetska banka. Ako samo ovo rešimo, što sam ja sad rekao, 100 mesta skačemo odmah. Sramota je da budemo, iza nas je, ne znam, Tanzanija i još neke zemlje za koje nikad ne živote. Ali evo, recimo, po uslovima poslovanja, po izdavanju dozvola, po konkurentnosti, znači, nema neke kategorije u kojoj nismo od 150 država. A zašto smo najgori? Pa zato što imamo komplikovanu administraciju koja je korumpirana. To je suština. Znači, mora da nestane ta korupcija u državnoj administraciji da zažive institucije onakve kakve su sve. Ali ako zažive institucije, onda čovjek kad dođe na vlast, šta će onda radi ako rade sudovi, ako radi administracija? Ako nas čovjek kad dođe na vlast, on je jedini zakon, jedini sudija, jedini tužilac, je tako će? Bilo možda nekad, ali se ozbiljno, kao što vidimo, radi na tome da se te stvari promene. A neće niko više se bavi politikom. Pa ko je došao da se bavi zbog toga da primi mito i ne mora više se bavi. Znači, ako ćemo da se bavimo mi koji znamo posao da radimo, koji smo se školovali, koji imaju iskustva poput ministra, onda i takvi ljudi treba da se bavi politikom. Pazite, zakoni koje sad upravo donosimo, primetio sam taj nacrt zakona, nadam se da će uskoro doći u skupštinsku proceduru, ali zakoni koji su sad i ušli u skupštinsku proceduru i koji su usvojeni, ozbiljno redukuju mogućnost za korupciju. Vrlo često to prosto i malim, sitnim promenama zakona možete da izmenite. Jedan od primjera je ovo što je ministar Ilić rekao. Ako ćutanje administracije znači pozitivnu odluku, nema korupcije. Mi smo sad, evo, u skupštinskoj proceduri imali... Ako se čoveku ukine pravo da on odlučuje da li će nekom nešto da dozvoli ili da ne dozvoli... E, pa izvinite, baš takve zakone upravo sad usvajamo. Onda nema korupcije. Takve zakone upravo sad i usvajamo. Evo, daću vam i nekoliko drugi primjer. Upravo će sad ući u skupštinsku... Branko je pričao o prodaju. Ako ide se na tender, može se javiti svako. Kogod ko da, najviše uzeće. Ako se ne montira, ako se ništa ne radi, kako bude korupcija? Nema korupcije. Ili ako ukinemo, kao što se planira ukidanje, recimo obavezne medijacije u sporovima protiv države, nema korupcije. Jer onda nema potrebe da se s nekim u državi nagađa. A šta će da se uradi, pošto Srbija je izgubila sve međunarodne arbitraže u bilo kom sporu, o bilo čem? To je najbolji dokaz kako Evropa gleda na naše pravo. Prvo, građani treba da znaju za sve te sporove koje smo izgubili zbog toga što su napravljene greške od strane nekog pređašnjeg režima, to ćemo sada svi mi morati da platimo iz budžeta. Dakle, neko će zaista morati da odgovara, da pustimo nadležne da o tome odlučuju, ali da vam dam samo nekoliko primjera iz naše prakse. Recimo, da se vratimo na krivične postupke gde su ljudi zatvarani potpuno bez razloga. Kogod je oslobođen zato što je politički stavljen u pritvor, za jedan dan pritvora dobija nadoknadu od otprilike 100 evra. Znači, u ovom momentu nedavno je ministar Selaković izašao i rekao da mi imamo, ako se ne varam, 87.000 dana bespotrebno određenih pritvora. To ćemo mi morati da platimo iz budžeta. Koliko? Čuo sam negde oko 87.000. I po 100 evra? Između 70-80 do 100 evra. Ne znam matematiku, već mi se manta u glavi od tolike cifare. Ajmo dalje. Pa ko što va plati? Pa to pitajte one koji su određivali te iste pritvore po njegovom. Pa ko će da plati za koncesiju što je nepravilno ugašena, koja je bio najveći projekat u istoriji Srbije? Ili ko će? Ko će recimo? Evo sad, prvi put, recite, vi ste imali koncesiju za izgradnju puta Horgoš-Požeg. I da bi taj put bio gotov već? 15. maja po ugovoru trebao je da se otvori ove godine. 15. maja koje godine? Ove godine. Znači trebali smo već da ga završimo. 2012. trebao da bude svečano. Sad bi ga imali u Požezi od Horgoša. I šta bi nas koštao? I zašto taj put nije napravljen? Pa politika.
Čanak, Pajtić, Vojvodina je htjela, znači da mi podignemo kredit, da njima napravimo, a ne da napravimo od Horgoša do Požege. Oni kao tamo neka ne dođi, ja, sećate se onih izdjeva, šta ćemo tamo? Pa neki Miladin Kovačević na BDZ-a, veliki ekonomski stručnjak. On je svaku večer objašnjavao kako je to promašeno sa Miladin Kovačević. Pa on ne zna danas koji je dan. On ne zna gde se nalazi. I on meni objašnjava, a evo sad se pokazalo, saberite cifre, da je to bilo fenomenalan posao. Če bi danas imali autoput koji sam sebe finansira. Dobar, i održava. Zašto je, na primjer, Čanak bio protiv tog puta jer je prolazio... A šta je rekao? Ne damo naše novce. Vi da nam napravite, a mi ubiramo putarinu. A ne sad putarinu, mi plaćamo i do Požege. Kao dole je neka nedođija, a mi ćemo ovamo da naplaćujemo i ne damo naše novce. Što naplatimo kod nas, ostaje kod nas, a vi ćete kreditom da nam to napravite. A ne mi sad zajednički da to napravimo, pa i zajedničke kase da otplaćujemo, jel tako, kredit, odnosno koncesiju. Međutim, on to nije hteo. I sad se dogodilo i on je to uspeo preko ovog rukovodstva prethodne vlade, da kreditom Srbija njima napravi, da im sve to uradi, i kaže, izvolite, gospodo, a oni sad, evo, sad ćemo vidjeti te njihove banke. Znači, Srbija, a da put se preda njima. Pa vidjet ćemo tu veliku razvojnu banku, taj kapitalni fond, kako je to sve funkcionisalo. Evo, sad je to na dnevnom redu. Baš će mi biti drago da to pogledam kako je finalizirano i ko su akteri cele te situacije. Kako će to sve da se završi? Zato ima podršku moju, gospodin Vučić, potpunu. Nek to istera do kraja, dovoljno za mandat. Ko će to da plaća? Sve se to prevaljuje na nas građane. Dakle, onaj ko krade, baš njega briga što će na arbitraži posle država da izgubi ili baš njega briga što prodaje nešto mnogo jeftinije nego što bi trebalo, on je svoje pare uzeo. Prema tome, veoma je važno da mi njih sad stavimo u poziciju da moraju ozbiljne pare da vrate. Ozbiljno da se uđe u te račune preko, to su ozbiljne stotine i stotine miliona evra iznete u Lugano i na druga mesta. Prema tome, odatle je to blago meni da se vrati u budžet pa građanima. Evo samo Velja nije završio o izgradnju ove koncesije autoputa. Tu su bile takve afere, te su jurišali neko u ministarstvo, gde je ugovor, nema ugovora, šta tu piše. Onda su pričali da ta firma špansko-austrijska nije dobila kredit od Deutsche Banke, da Veljiliću, ministru, se pričinjava ta koncesija pošto nema para. O čemu se zapravo tu radi? Pa kako, o čemu? Pa ljudi su sklopili ugovor. Oni grade. Šta nas interesuje odakle ima para? Mogu grade sopstveni sredstvo. Mogu oni zafinansiraju iz svog fonda, iz svojih banaka, poslovnih banaka i tako dalje. Znači, nas ne interesuje. Ako neko preuze ugovornu obavezu da nešto uradi, neka radi. Ali zašto to nije dozvoljeno da se gradi 15 dana pred početak? Rečeno je, nećemo koncesijom, hoćemo 4 autobusa. Sjetite se kada je predsednik Tadić izašao. On je bio predsednik Saveta za infrastrukturu Republike Srbije, vladinog radnog tela. Tako da je na Ustavnom sudu to palo i pokazao se neustavno. Kako šef države bude predsednik radnog tela vlade? I on je rekao, mi pravimo sopstvenim sredstvima iz budžeta, od privatizacije 4 autoputa, je tako? Koliko je napravljeno od ta 4? Ništa, evo, koridor 11, koridor 10, šta je urađeno? Ništa, je urađeno ovaj deo kroz Vojvodinu, ovo malo se spojilo i to je to. Prema tome, predsednik je izašao, obmanuo građane Srbije i rekao, kakva koncesija, mi imamo snage da to sami uradimo. I evo sad će to da padne na sudu. E sad, ko će štetu... A koliko mi treba da vratimo pare? Pa ko će to da plati? E sad da vam objasnim dalje. Rečeno je da ta firma ne valja ništa, je li tako? E to je ta firma koja je napravila most na Beško. A to je drugi deo firme, ovaj što je napravio most Tadi Cigali. A to su te firme... A što su ih oni uzeli posle da rade s njima ove poslove? Kako baš ta što ne valja ništa da pravi most na Tadi Cigali? Por je bio... kao koncesionar, je li tako? I Por, i Alpina, i FCC. Znači, te firme, FCC je kupio Alpinu, oni su uradili most Beška, ovi su uradili
padu. Oni su prestali da su to neke divlje firme. Smešna priča. E, zato je to tako što niko nije nikad odgovarao. A hoćemo mi da budemo kažnjeni što smo prekinuli tu koncesiju? Pa naravno, platimo odštetu. Koliko, na primjer? Pa evo, dva suđenja su bila, bit će sad nastavak sigurno desetine miliona evra. Jer su ljudi imali pripremu, napravili asfaltne baze, uradili, počeli kupuju zemljište, prave gradilišta. Pa znate koliko? Samo 4 miliona evra košta snimanje terena i popunjavanje kompletnog tendera za autoput. Znate, samo to, pa da ne priča koliko inženjera je došlo. Ali evo, tad se pojavila i teza da neko namerno sabotira izgradnju puta kroz Srbiju da bi ovaj put koji je izrađen u Hrvatskoj bio profitabilni. Evo i to se pojavi. Ima i toga. Ima i toga da će veliki deo saobraćaja iz Srednje Evrope prema moru da se povuče. Bar je mnogo bolja lokacija nego Split. Zato što je dublje more, preko okeanski brodovi mogu da ulaze. Brže se izlazi na Mediteran, dva dana brže izađe teret. A je moguće da recimo neki srpski ministri sabotiraju izgradnju koncesije da bi put Zagreb-Split radio bolje. Je moguće da dotle to dođe? Pa evo, vidjet ćete, sad mnoge stvari će se raščistiti veoma brzo i sve će se to saznati. Ali meni je drago što sad taj koridor 11 niko ne može zaustaviti. Evo, radovi su u punom jeku. To ide punom parom. I bit će završeno za mandata ove vlade. Ja sam, znači, kao ozbiljan čovjek izašao i rekao, ja kad sam rekao Borova Glava će biti gotova, bila je 7 dana ranije gotova nego što sam rekao. A kako ste se osjećali kad ste bili spali s vlasti, kad su počeli da vas satanizuju, kaže Velja Ilić pravi virtuelne, nevidljive puteve? Dobro, navikao sam ja to. Meni, znate kako, nije bitno ko vam kaže i šta vam kaže. Ako vam kaže neko koga vi ne cenite, ne vredi ničemu. To je, samo vam diže rejting, znate. Ali evo, ja sam izašao i rekao, za 38 meseci je autoput u Preljini. I tako će i biti. Evo, vidjet ćete, provozat ćemo se. Za 38 meseci Beograd izlazi u Preljinu s autoputom. To je to. I onda idemo dalje, naravno. Evo, rekli smo Pojate Preljina, bit će možda jedno 10 meseci duže, ali to je tu. Prema tome, moramo biti ozbiljni i da oročimo sve. Evo, ja prihvatam, na kraju svake godine neko dođe nek vidi. A kako je rešen sukob između ministra Mrkonjića i vas? Tu je bilo od formiranja ove vlade da će tu... Ko zna šta se dešava, onda su razmenjene teške reči između vas. Ma nije. Mrka i ja smo prijatelji i izuzetno dobri prijatelji. Nikad nije imalo problema. Ja imam jedan princip. Ja ne volim u poslu da budem ortak s nekim. Ja volim da radim. Ja kad sam rekao 38 meseci, ja sam tražio od vlade da me ovlasti. Da ja budem odgovoran. Ako to ne bude, smenite me. Neću više nikad biti... Koji put radi Mrkonjić? On radi 10 koridora, a ja 11. Prema tome, ja volim čist račun. I bez obzira što mi prijatelji, ja i Mrka nikad nemamo probleme tamo posla. Ali, ja volim samo da se definiše. Znači, ja volim ako mi kažete da nešto uradim. Da to me neko ovlasti, da ja budem... Evo, čovek je radio u agenciji. Znači, ovlasti ga da to završi, neko odgovara za to što radi. Ako, znate kako naš narod kaže, gde je mnogo maja, malo jaja, znate? I to je to. Ali ja volim da ja to vodim. Da su jaja kod mene. Ja sam rekao 38 meseci, evo za 38 meseci pitajte me ako ne završim što nije završio. Razumete? Ali... Volim da budem odgovoran i sam i da vodim posao kako se ja organizujem. Moji saradnici ne vole sa mnom da rade, ja to znam. Jer rade danonoć i ne može da rade po nekim metodama, lako ćemo. Nego dinamika se zna sedmično. Svakog ponedeljka je kolegijum. Dokle se došlo, zašto,
kako šta koči. Radi u kafani, uglavnom pod šatrom. Ko? Tako pišu novine. Ko radi? Ministar Velimir Ilić. Tako po naslovnih strana tabloida. Ja baš nikad nisam bio pod šatrom i kafanom u poslu. Osim u Guči. Dobro, Guča je jedna i imamo svi pravo da odimo u Guču. To je srpski brend i sramota je ne otići u Guču, da se provede. Ovi mladi ljudi, dođite svi u Guču. Branko, mi još ne znamo šta znači zapravo insistiranje Evropske unije na 24 sporne privatizacije u Srbiji. Ti si jedan od retkih ljudi koji je čitao te papire, bio si šef te agencije za privatizaciju. Šta je tu sporno? Pa svaki slučaj je za sebe. Sporno je u tome što mi kao država, ne ja lično, ali oni koji su radili taj posao, nisu normalno procesuirali stvari i normalno dali argumentaciju da li tu ima nečeg nezakonitog ili nema. Blagovremeno. I nije to od juče, nego je u jednom trenutku politički to postalo previše skupo da se dalje drži pod tepihom i onda se krenulo predizborno da se priča, evo, i ti iz Demokratske stranke samo da prođu izbori i oni će se baviti time nije, što im govori. Nije, Boris Tadić obećao da će za 6 godina da preispita te 24 privatizacije, a onda su ovi iz Evrope različi... rekli bolje da budu na vlasti ovi koji će to odmah da preispita. Ja, ima tu različitih stvari. Tu je gospodin Dačić u jednom trenutku onako sarkastično rekao evo Sartid je broj jedan baš da vidimo kuda to vodi. Pa vodi do američke ambasade. Nije to tako baš uvek jednostavno. Kuda vode sa te... Kuda vode ti putevi? Pa vode na različite strane i... Evo sad uzmi nekoliko primjera. Bilo koji od tih... Nisu to naši sami krali. Mora da je i neko veći od njih krao s njima. Mešano je. Dakle, kako se krade u Srbiji? Evo, iz tih papira. Ja bih baš volao da znam to. Nije mnogo komplikovano. To je vrlo dakle, ovako velika umetnost i volao bih da ovladam time. A nije, to ljudi misle. Je ljudi... lako krasti u Srbiji? Ne, ali globalno je ogromna krađa. Oni misle da je to nešto mnogo suptilno, pa neko je strašno bio pametan, pa je smislio neku kombinaciju gde sad vi kad uzmete papire imate ceo život da provedete i nikad nećete razumeti šta se to godilo. Nije. To je relativno jednostavno i zapravo... Koji je to stavite... sistem pljačke? Pa nekoliko... Kako se to radi? Nekoliko sistema ih ima. Jedan od njih je ovo što smo imali u prethodnom periodu, a to je da na svim takozvanim tenderima, i kad idemo na tenderima, mnogo kad ne idemo, onda zapravo se unapred dogovorimo ko će od naših da se tu javi, a zašto se niko ne buni? Jer to je neko prethodno radio pa ispao iz posla. Taj moj, on će dobiti duplo veću cenu ili trostruko veću cenu nego što to košta. I uopšte neće ni raditi taj posao. On će raditi, da će onome koje je prethodno radio, jedna faktura, da tako kažemo, ide njemu, jedna meni, a jednu vraćamo političarima. I sad mi građani u stvari nismo svesni. Mi plaćamo puta 3. Ono što je bilo pre 4 godine, načitamo puta 2, to nije ugrađivanje 10%, 15%. To je puta 3, puta 4, puta 7. Vi imate drugi model, a to je angažovanje nekoga da uradi. Recimo, treba da uradi nekakvu zaštitu mosta. On uopšte ne uradi. On samo malo prefarba. A ništa stvarno nije uradio. I provučemo kroz papire kao da je to sve urađeno. Treće je ovo što smo imali gde sam konsultant već ima neku prikrivenu informaciju, napakuje i onda prosledi samo nekome da se javi u tu celu stvar. Ali za svih tih velikih privatizacija u Srbiji bili su ozbiljni međunarodni konsultanti, važne međunarodne banke. Kako ne? Znači, to je jedan bio međunarodni posao, nije to bio lokalna pljačka. Naravno, pa to je smisao. Znači, vas taj Evropska unija, taj svet, on vas vodi ka tome da propadnete. Ima ideju da će u jednoj zemlji da kaže obori carine odmah i tvoja privreda onda nije sposobna da se takmiči sa uvoznom robom, reći će ti drži vrlo jak kurs dinara, nerealno jak, tako da tvoja izvozno orijentisana privreda nema nikakve šanse u izvozu, počistiti banke, proglasi da su banke tvoje za stečaj iako uopšte nisu, uđe na prazan prostor i onda ti daje visoke kamate ako slučajno neko nešto zarađuje u Srbiji, to se opet preliva kod njih i kroz privatizaciju.
Nije bitno kolika vam je cena, samo brzo prodajte, napravi jedan mehanizam koji je sam po sebi visoko koruptivan. I šta to znači? Pogledajte, stranci su pokupovali sve najvažnije. Cementare, stranci. Industrija, stranci. Farmaceutska industrija, stranci. Pumpe u Srbiji, stranci. Dakle, da ne govorimo o merima i tako dalje. Znači, kajmak toga su uzeli stranci, on to zato i radi, da bi imao tu mogućnost kontrole jednog sistema, jer kad vam oduzme, tu, i onda naravno nemate prostor, nego se zadužujete. I ovo što govori gospodin Ilić, to recimo ima i Grčka i Hrvatska, sve te dobre puteve i nema im spasa. Dakle, velika količina zaduženja za ogromnu infrastrukturu koja je lagodna i lepa, u stvari odnosi mnogo više sredstava i zadužuje državu mnogo više nego što ona to može da izdrži. Donirat ćemo Srbiju sa 1 milion evra za nekog vrlo ozbiljnog konsultanta za neku prodaju. A u stvari, i to vam sad knjiži tamo kao neki kredit. I kaže, nemoj da se sekiraš, to je 0,5% kamata, izuzetno povoljno i tako dalje. A onda pusti 60% avansno svom. Dakle, on kad ti dao 1 milion, on odmah povuku za sebe 600.000. Samo budžetski finansira svog konsultanta. A njegov zadatak je naravno da da prikrivenu informaciju nekom opet od njihove klijentele, ako je to zanimljivo. Ako nije, u redu je, bacili smo novac sebi. Tako da znate, celokupne donacije na nivou cele Istočne Evrope, celokupne donacije Evropske unije koje imate, 80% završavaju u Evropskoj uniji. Nisu ni stigle tamo gde su nam. A ne. Vi imate Bugarsku koja je od prethodnih 6,9 milijardi odobrenih sredstava iskoristila samo 19%. On sad poslati ne da. Kaže, ja bi tebi dao, ali nemaš uslove, pa ne možeš da dobiješ. Tamo vada, mafija, nema reforme. Izmisli šta god hoće, ne možeš, nemaš dobar projekat, fali ti još ovo, fali ti još ono. Tako da je to jedan dosta, dosta je važno da se razume. Mi smo ovdje gde jesmo, na stranu naša velika korupcija. Zato što je to makroekonomska politika koja te tu dovela. I nova vlast bi morala ozbiljno da sakupi ekonomiste koje će se zamisliti na time i reći ako nas je ova ekonomska politika u prethodnih 12 godina manje više kontinuirana, dovela ovdje gdje jesmo, plus naša enormna korupcija, onda mi moramo bitno drugačiji pristup da imamo u toj politici. Očekujemo da u nekom narednom periodu, u prvih 100 dana, nismo vidjeli otklon od do sada vođenje politike, da vidimo u nekom narednom periodu, možda će to biti nešto bolje. Zašto je vođena pogrešna ekonomska politika posle 5. oktobra? Kao da da nam je pao mrak na oči. Evo recimo, nije važno da li si dužan, da li si pozitivan, da li izvoziš, da li uvoziš. Pa to su proste stvari. Zašto to nije? Evo prvi put na čelu države Srbije od posle Drugog svjetskog rata nalazi se jedan domaćin iz Srbije, domaćin čovjek koji može da razgovara sa nekim, ako ga pozovete, evo, doći će da razgovarate o nekom problemu. Pre toga je bilo sve montirano. Sve se radilo... Kako montirano? Pa sve se iz jedne glave, iz jedne porodice, iz jedne kuće. I znate da je Tito bio neprikosnoveno. Onda je došao Milošević, niko nije se, ko kaže, a nema ga više. Znači, čak sa više najbliži saradnici, kumovi, prijatelji, svi su završili. Stambolić, kum, venčani, završio je kako je završio, svi su završili katastrofalno. Znači, to je odlika jednog sistema koji je potpuno nametao, znači, mišljenje jedne ličnosti koja dođe, pobedi, osvoji, više niko ne može da ga pobedi na izborima. Da nije bilo 5. oktobra, nikada ne bi pobedio na izborima. I on uvek pobedi, možda glasa narod kako hoće, on je pobedio. I on uvek proglasi pobedu. A zašto nije bilo bolje posle? Ma, mislim, možda nekad budemo pričali o tom 5. oktobru, pa ću vam ja objasniti šta smo mi našli. Kažu, zapalio se parlament. Nismo ga mi zapalili. Oni su ga zapalili, da bi sklonili one glasačke listiće. Oni uvedu tamo u administraciju i ona zaokružuje i pokriju sve. I ako dođe neko da kontroliše, izvolite, sve kutije pune. U stvari, zapaljeni su listići koji su falš pravljeni i tako dalje. Zato je bila onaj požar u Skupštini koji se prenao i tako dalje. Jer kad smo mi upali unutra, milioni listića su bili... Onda su oni saopštili da ste vi zapalili, jer Koštunica nije dobio dovoljno glasova. I on kaže, evo da je dobio dovoljno, sad kontrolišite, to se sve spakuje, upakuje i tako dalje. I to je nešto išlo godinama. Evo sad ovo je privatizacija. Šta se, ovi 24. Šta to znači? Znate šta to znači? To je sud u Strasburu dobio 24 prijave i sve 24 su osnovane. I sud ih je podržao kao
korupcija, mito, pogrešna privatizacija i stavi odmah nalog Srbiji da se to preispita. To su te 24. Znači, mi ćemo sve te sporove izgubiti, odnosno oni koji su to uradili, izgubit će... Ali taj spisak je pravila Verica Barać. I ona je slava Evropskoj uniji. Ne. Oni su preispitali, to su tužbe raznih radnika. Evo jedan slučaj iz stečaja. Najveći lopovluk je bio u stečajnim postupcima. Evo konkretno. Jedan naš tajkun poznati, veoma poznat, da kredit jednoj poznatoj beogradskoj firmi. Da kupi jednu mašinu koja košta 1.000.000 €. A direktor preduzeća založi celu fabriku za taj kredit. Za taj 1.000.000? Za 1.000.000. Stavio pod hipoteku. Naravno, oni su ortaci, on kaže njemu nemoj da plaćaš kredit. On pusti hipoteku i uzme mu firmu. A koliko vredi ta firma? Desetine miliona evra. I šta se događa? Uzme mu i mašinu i sve i sad je taj direktor, suvlasnik sa ovim našim tajkunom i ponovo je direktor i suvlasnik firme. Znači, on je ortački. Evo, dođe isto taj tajkun, poznati bankar, o kome smo večeras i razgovarali, i traži institut voćarstva u Čačku, koji je najelitnija ustanova u gradu, sa ogromnim zemljištem, zelenim površinama u centru grada, da kredit 200.000 € direktoru instituta. A on mu da u hipoteku ceo institut. Za 200.000? Za 200.000 €. Ja kažem, re si lud, ja kao predsednik opštine stopiram i stavim zabranu na takav kredit. Oni se ljutili, digli, frkuju. Znači, to se tako kupovalo. Evo, došao je jedan Crnogorac u Srbiju. Jedan malo ovde poznat, ali u tim sudskim organima dobro poznat. Organima gonjena. I kupio je 29 preduzeća u Srbiji. U mom Čačku je kupio 5 preduzeća. Svi 5 založio u hipoteku, na sve podigao kredite, odneo u Crnu Goru preko svoje ćerka firme, sve isprebacivao, oprao pare. To je neka poternica za njima, ali nema veze. On dolazi tu u Šetkoli i pade. On uzme, na primjer, žitopromet, poljopromet, stočar, koji bi najveći predaš mesa, klanicu, mlekaru, veterinarske stanice, ode u Kraljevo, 4 firme, tamo, sve pokupuje živo. Sve opljačka, zaduži, stavi pod hipoteke i ode. Ode se par. Ja se pitan sad, dođe neki Bugarin, kupi fabriku hartije. Niko više Bugara ne može naći. On ubedi radnike da iseče mašine i proda na kilo. Papir mašina duga 30-40 metara. A gde? U Čačku? Lito papir? Da. I posle se konstatuje to jedan kriminalac koji ima kriminalnu prošlost. Doveo neku devojku, posle sve prodali što su mogli, pokupili i starog vožđa i mašine, sve raščistili kamione, vozila, viljuškare, utovarivar. I nestao. I sad ostavio radnike na ulici, bez igde ičega, gola firma, nema ništa. Ništa nije plaćao, ni struju, ni vodu, ništa, nikakve obaveze i nestao. I sad se došao neki Indus, kupio Magnum. Dobro, taj Indus, to su braća Mitel koji su na Forbesovoj listi najbogatiji ljudi, a oni su prodali mašine iz Magnum Chroma iz Kraljeva. Koliko je smešna bila agencija u prethodnoj vladi. Proda fabriku vagona i proda sve živo što ide od fabriku vagona. I kad je ovaj došao kupio fabriku vagona, znate šta je ispalo? Evo ja, pošto je urbanizam kod mene. Pod fabrikom vagona prodali su fudbalski stadion Sloge, gradsko groblje, srednjotehničku školu, sportsku halu. Sve čovek kupio, uhvatio se za glavu. Groblje sam kupio. Šta će mi groblje? Šta će mi groblje? Sve mu dao. Ovaj iz agencije je sve preveo po katastru, je tako? A nekad kad se gradilo, pitao neko direktora iz komiteta, e, alo, daj tamo neko parče, odvoj, pravimo neku tehničku školu, koja nema problema, pravi. I usput kad ovaj prodao, oni sve prodali đuto. I pola grada kupio stranac i posle se tu jedva raskusurava, ne može se dođe, razumete? A zašto malo tih privatizacija ima pozitivan efekt da te firme
rade, zapoštavaju ljude, izvoze. Da vam samo objasnim, znam šta ćete pitati. Vidite, kad je 2000. Došla vlast nova, onda se objavljivao na televiziji, zato ja tu vladu nisam htio oduđem, ne znam da se sećate. Pa mi je Zoran pokojni rekao, ziđeš dije za predsjednika Srbije, ne moraš ni da ulaziš u vladu. A posle mi je rekao, ma ne može, nisam ja budala, Koštunicu sam pustio da bude predsjednik Jugoslavije, pa me zbrisao sa strankom, oskočio iznad mene, sad treba i tebe pustim pa da ja ostanem dole skroz i nema, bolji je Milan Milutinović, odličan predsjednik, ništa se ne pita, dođe izutra, čita novine, popije kapu i ode kući. Posle Micić... Takav nama treba predsjednik. Takav treba, tako. I pazite šta se dogodilo. E sad, mi smo tad imali sedmični izveštaj vlade, koliko se privatizovalo firme. Evropska unija je dala izveštaj da privatizacija ide iznad očekivanja. Privatizovano ne znam koliko firmi u ovom mesecu. Otpušteno milioni radnika, rastureno sve. Onda smo se takmičili. Zamisli, prodali... Ko će više firmi dunište? Mi smo se onda takmičili. Sve cementare smo prodali za 7 dana. Bravo, a to je najprofitabilnije, naravno. Sve pivare za 15 dana. Naravno, Agencija za privatizaciju mora da radi profesionalno dobro. Vi ste sad spomenuli Kraljevo, Mittal, indijski, to je najveća svetska firma u toj oblasti. Kako je moguće da čovjek koji ima 20 milijardi i sad mu treba da dođe u Kraljevo i da uzme mašine starog vožnje Magnohroma da proda i da razjuri radnike? Je li to normalno? Ne, ne, ali tako vam se ponaša i Lafarge kad je kupio Beočin. Nema to veze. Znači, on dolazi da uzme svaki dolar, svaki evro, svaki dinar više, ako ima 20 milijardi, ima da proda za 20.000 u Kralju. Samo da objasnim. Nije on htio da kupi Beočin. On je kupio tržište Vojvodine, celo. A on ima fabrike u Rumuniji koje su mnogo jeftinije nego Beočin. Pazite kod Beočina šta je. I dovozi cement i samo pakuje u Beočin. Kosjerić Beočin. Dakle, Lafarge, Beočin, oni su prešli na ugalj. Samo da znate, ta cementara je u Nacionalnom parku Fruška Gora. I to je ipak i u Miloševićevo vreme se znalo da energent mora biti gaz, da ne bi zagađivao. I tebi Lafarge dođe i pređe na ugalj. I napiše on... Je mu jeftinije. Mnogo jeftinije. I napiše on da će pređe na ugalj, ali Časni Vlahović sada ne napravi ugovor i kaže da, da, ali kad napraviš sve potrebne filtere, da ne bi zagađivao životnu sredinu. I on mu proda životnu sredinu. I on, naravno, 2-3 godine zagađuje, 4 puta poveća zagađivanje u Fruškoj Gori. I kad je to već prevršilo svaku meru, on već izvukao sve pare koje je dao za cementaru. On kaže, ne, ne, sad ćemo da budemo kredibilna multinacionalna kompanija i onda sredi stvari na nivo. A kod Kosjerića je spektakularno bilo, tamo je u tom ugovoru postao jedan čitav pasus na engleskom koji daje kupcu mogućnost da svoje investicije izvrši iz prihoda samo Kosjerića. A u srpskoj verziji nema tog pasusa. Nije reč o prevodu, pa sad jedna reč prevedena ovako ili onako. Zabrana da ne smeš da investiraš iz prihoda cementare koju si kupio, postoji u srpskoj verziji ugovora, a u engleskoj verziji ne postoji. U slučaju spora primenjuje se engleska verzija. I sad ja uzeo malo to, krenuli mi da zatežemo kontrole, kažu mi jeste stvarno investirao iz prihoda i ja zovem gazdu Grka. Kaže on, odmah kaže, na prvu, kaže, jeste čitali englesku verziju ugovora? Jao, ja sad presečem se, stvarno nisam čitao englesku verziju. Kaže, on nema veze, doći ja sa svojim advokatima u Beograd, ali vi pročitajte za to vreme englesku verziju. Ja pogledam englesku verziju, fali čitav pasus. Uopšte ga nema. Prema tome... Ovo je bilo da se Srbija zamažu oči. To brisanje jednog pasusa, to su milioni evra. Način na koji ću ja investirati. To, kad Lafarge kaže, preću na ugalj, a ti ga dalje ne kažnjavaš, ne uređuješ ugovorom, samo pod određenim uslovima. To su desetine miliona evra. Dakle, u ovim stvarima je vrlo velika stručnost potrebna onoga ko radi u ime države, zato što jedna reč, jedan zarez, jedna pogrešna formulacija pravi razlike u milionima ili desetinama miliona evra. I da zaključimo tu priču privatizacije, gde se najviše kralo? Svakako u Elektroprivredi Srbije, svakako u naftnoj industriji Srbije pre nego što je ona prodata Rusima. Ja smatram ipak nepovoljno, ali to je neka druga priča. I naravno Telekom. Recimo, mi u Beogradu imamo, to niko ne govori, mi imamo ovaj španski tramvaj u Beogradu. On je 30% skuplji od istog takvog tramvaja koji smo mogli da nabavimo. Ja sam se stalno pitao što je on skuplji.
on bije u bandere. Zašto bije u bandere? Veliki, veliki, on bije u bandere. Prema tome, ovi drugi jeftiniji tramvaji, to je ovaj gospodin Đilas koji voli da kaže kako je on inženjer, nije premerio tramvaj. I sad vi kad uđete u neki drugi tramvaj, dosadno, sedneš na stanicu, izađeš ništa. Ovo iskače, skače na automobile, bije u bandere, uopšte ne može da ide slavijom. Slavijom bi mogao da ide ako putnici izađu pa trče do 100 metara pa uđu opet. Stvarno je to tako. Tako da, tu smo. Samo recimo na tom tramvaju je 20 miliona evra. Ovde je bilo spomenuto most preko Ade. Da smo napravili normalno rešenje za grad. I ako treba jedan normalan most od dve trake, naravno obilaznica, mogli smo od istih para za ovaj most da izmestimo i završimo celu železničku stanicu. Celu obilaznicu oko Beograda. Ministar i most na Dunavu. Sami most na Dunavu da završimo. Šta smo mi mogli od ovog mosta koji ne vodi nikud preko Ade da napravimo? Celu obilaznicu oko Beograda, most kod Vinče, da spojimo kompletno Pančevo, da izbegnemo, da kineski sad ovaj most spojimo sa Gazelom, sa Ostružnicom, kompletno da spojimo prsten oko Beograda. Tačno toliko je koštao kompletan prsten oko grada Beograda. Ja bih samo nešto ovde dodao. Neki dan je izašla jedna neprijatna vest koju su objavili iz Kosjerića. Evo, koristim priliku da objasnim. Ja nisam stigao da ljudima objasnim. Došao je na potpis kod mene neki ugovor da se u Kosjeriću može paliti u cementari šta god hoće. Čak šta više i gume su paljene, dovozene iz Nemačke, to se sprema da se radi u Popovcu i naravno u Beočinu i tako da. Ogromno zagađenje, problem je ogromno zagađenje. I to su zagađenja, karcinom, podizala se neke stimulacije, dovozi se taj otpad medicinski i sve kod nas može. I oni su neki dan tražili uslove građevinske za gradnju takvog objekta. I ja sam potpisao i dao uslove. Naravno, oni su odmah otišli u Kosjerić i objavili o svim medijima. Cementara je dobila dozvolu, ministar Ilić potpisao. Nisam ja potpisao dozvolu, nego uslove. A ponavljam, guma i ovaj medicinski otpad nikad se neće paliti. Za to nikad neće dobiti dozvolu. Mi smo gaz dovodili u područje Požege i Užica da bi Kosjeri spojili da izbegnemo ekološku katastrofu. To područje Divčibara, Kosjerića, najčistije i najzdravije bilo područje u Srbiji. Oni sad misle da ga potpuno unište sa cementa. I ja nisam potpisao dozvolu da to rade, nego im dao uslove šta treba da ispune. Mogu da rade, ali znate koliko to košta? 1 milijardu evra da sve ispune uslove da bi to mogli ispaljati. Znate koji su to filtri? Pa vodeni filtri, pa propuštanja specijalna. E, to je to. Hoćete da gorite? Može. Ali to košta više nego cela cena. Evo sad svi naši tajkuni su se razleteli i kažu da je budućnost Srbije u reciklaži. Da se sav evropski otpad donese u Srbiju i da se spali zajedno s nama. To otprilike govore na svakom koraku. To je problem celog sveta. Znači oni bi za pare i Srbiju spali. Sve uništili da gore. To možda tako izgleda iz ugla Nemaca. Nije ta Srbija loša samo bez ljudi. A čekaj, kako oni kažu da sav otpad ovog sveta prebace u Srbiju? Odakle ta ideja? Slušajte, to možda je neko govorio. Ali koliko ja znam ministarku Zoranu, ona neće to nikad dozvoliti. Niti će ova vlada dozvoliti. Niti će moći bilo šta da subati. Evo šta, čitali smo da je i Dulić nešto, neki otpad donosio u Subotici. Pa dolazi da su gume, dolazi. To smo mi imali i papire smo gledali nedavno. Ministarstvo, bivše ministarstvo zaduženo za ekologiju, odnosno to je bio onaj fond za ekološku zaštitu, kako sve zvalo. Prvo, ostavili su ministarke Zorane i sada Mihajlović samo u toj oblasti dug od negde 4,5 milijarde. A meni preko 2,5 milijarde. Vi ste bolje prošli. Zorana dobila 4,5 milijarde duga. Upa, vama još i dobro, dakle. Kako može biti? Oni naplate taksu za to i onda od toga nešto finansiraju. Ali znate gde su najviše para trošili iz ovoga fonda? Kako se to zvala? Fond za zaštitu životne... Ekološki fond. Ekološki fond. To je, očistimo Srbiju i počistimo ovamo i onamo. Počistimo Srbiju. Kako već bi... Baš šta, počistimo budžet, pa onda uzgled bude i Srbiju. Ne, počistimo Srbiju do kraja. To je bilo nekada. Nedavno smo...
Nedavno smo baš analizirali te ugovore koji su trebali, to je znači bilo negde 200 i nešto ugovora, pravni tim se skupio kod Zorane Mihajlovića u ministarstvu, ajde da vidimo koji su tu ugovore, šta je to rađeno. Dakle, 4,5 milijarde duga tamo, ja evo sad saznam i 2,5 milijarde kod Velje Ilića. Svi ugovori su bili za medijsku promociju, to očistimo Srbiju, počistimo ovamo i očistimo nam. Svi ugovori. Većina nikad nije bila neizvršena kad smo tražili izveštaje, naravno nema nikakvih... Ovo su gotove situacije, 2,5 milijarde. Pa vi ste bar imali neke gotove situacije, ovde nije bilo ničeg. Ovo mora da se plati. Ali je plaćeno 4,5 milijarde. Jer je situacija došla, overena, potpisana, urađena. To su ovi stadioni, sportske hale, raznorazni objekti širom Srbije što se radili. Ali nije ništa plaćeno. E, ali ovde je plaćeno, nije ništa dobijeno. Međutim, baš tada je bilo upravo i razgovor i tada je i ministarka Zorana Mihajlović više puta ponovila, čitajući sve te ugovore i hvatajući se za glavu, kaže kako je 4,5 milijarde uspjela da se napravi duga u pređašnje vlasti, da upravo to, od sada će sredstva iz tog fonda koji je sada kompletno pripojen ministarstvu zaduženom za energetiku. Samim tim su smanjeni i budžetski troškovi, samim tim je ono kako je obećano. Smanjili smo broj agencija, fondova koji su bespotrebni, ali sada će te pare zaista biti uložene baš upravo u ovakve projekte koje je i gospodin Ilić pomenuo, što je zapravo i pravi put. I naravno da se onda zna i gde su pare otišli kad neko pita gde, evo vam, ili neki reciklažni centar koji je u skladu sa evropskim standardima, ili evo deponija koja je u skladu sa evropskim standardima, ne 4,5 milijarde da se napravi duga za medijsku kampanju. Budućnost Srbije nije da bude deponija i evropski otpad. Neće nikad ni biti. Neće ni biti. Neće biti. I za večeras toliko, a ko je hteo Srbije da pravi deponiju, doviđenja u prošlosti.